Televizija Marš, emisija Govornica, ja sam Mile Perić. Današnja govornica je namenjena za mlade i za sve one koji u svojim kućama i svojim stanovima imaju nekoga ko je mlad. Govorit ćemo o znanju, o obrazovanju, o studiranju. Koji je to sastojak ili sastojci su potrebni da se dođe do recepta za lako i za eventualno brzo studiranje? Da li su u pravu naša deca, naši unuci i mi sami kada mislimo i kada tvrdimo da je studiranje, polaganje ispita nešto što je teško, što nas zauzima cele i oduzima previše vremena i energije? 4 godine samo su bile dovoljne mladom i skromnom čoveku iz Bora, koji se zove Nemanja Aksić, da diplomira na 2 različita fakulteta. Za 4 godine Nemanja Aksić je diplomirao na fakultetu za hemiju, odnosno hemijskom fakultetu u Beogradu i elektrotehničkom fakultetu u Beogradu. Ono što mene zanima u ovom razgovoru jeste da li je za podvig koji je Nemanja napravio, a nema sumnje da je napravio podvig, neophodno da čovjek bude genij ili je dovoljno da bude normalan, a uz to normalan da bude vredan, uporan, snalažljiv, ili je možda potreban neki sasvim treći sastojak ili neki dodatni sastojak da bi to što je Nemanja uradio mogli da urade i drugi mladi ljudi. O tome u ovoj govornici razgovaram sa diplomiranim hemičarom i diplomiranim inženjerom elektrotehnike i računarstva, sadašnjim studentom na master studijama Hemijskog fakulteta u Beogradu, Nemanjom Aksićem. Nemanja, dobar dan. Dobar dan, hvala na pozivu i čast mi je da budem u vašoj emisiji govornica. Imajući u vidu koji svi ljudi i koji svi gosti su prošli kroz vašu emisiju i nadam se da će mladi novinari, koji se, znači ljudi koji se bave novinarstvom, da će da prepoznaju vas i da se ugledaju na takav profesionalizam. Hvala ti. Neki ljudi dođu u govornicu zbog onoga što su u životu uradili. Ti dolaziš zbog 2 stvari. Zbog onoga što si do sada uradio, jer je nesumnjivo da si napravio podvig, i dolaziš zbog onoga što ćeš u svom životu tek uraditi. Ja pretpostavljam da je ono što od tebe možemo očekivati i ono što ćeš ti verovatno u buduće u životu uradit će, također će zaslužiti da u nekoj drugoj emisiji kroz par godina ili decenija također gostuješ i objašnjavaš svoj uspeh i šta si sve radio. Ajmo da vidimo. Pretpostavka o mladim ljudima koji postignu to što si ti postigao, da za 4 godine završiš 2 fakulteta, državna fakulteta, a ne tamo neka na kojima predsjednici republika, ministri i tako dalje završavaju studije, a da nisu uvek sigurni gde im se fakultet nalazi. Znači, završio si 2 fakulteta sa prosekom većim od 9 za samo 4 godine. Pretpostavka opšte rasprostranjena je da je reč o mladim ljudima koji su izgubili mladost, koji su neka vrsta nerdova, bubuljičavi, asocijalni, koji nemaju vremena za izlaske, za ljubav, za zabavu i tako dalje. Jel važi to u tvom slučaju? Ja mislim da ne. Lepo ste rekli, za 4 godine završio sam 2 fakulteta. Sad u društvu koliko je to važno, nekada čini mi se bilo važnije, ali nadamo se da će ljudi, to je studenti koji završavaju državne fakultete, imati mnogo više mogućnosti od onih koji se lakše, čini mi se, zapošljavaju završavanjem privatnih fakulteta. Ajde ostavimo velike izraze. Da li si ti, šta si ti sve propustio tokom poslednja 4 godine od svega onoga što imaju tvoji vršnjaci da bi postigao to da imaš 2 diplome? Ti si ove jeseni, znači u razmaku od mesec dana, dobio 2 diplome. Čega se sve morao odreći? Šta si sve propustio od onoga što su tvoji vršnjaci imali? Ja mislim da nisam ništa propustio, imajući u vidu da sam ja takav studentski, prvo, ja sam živao u studentskom domu, što je, čini mi se, i ključno za studente, i mnogo je lakše studentima, čini mi se, bar iz mog ugla, koji dolaze iz unutrašnjosti,
da žive u domu. Da žive u domu, tako je. Pre svega zato što su tu i kolege sa fakulteta i u čitaoni se lakše uči, komunikacija među... Lakše ti je da učiš u društvu nego da učiš sam u sobi. Pa da. Mislim, ja sam generalno uvek silazio u čitaoni ili sam bio u univerzitetskoj biblioteci, tu sam generalno učio. Vratio bih se na ovo početno inicijalno pitanje, jeste da ja sam imao period studiranja takav da je u prvoj godini, ne znam, bilo je 25 ispita koje je bilo neophodno da dam kako bih očistio obe godine na hemijskom i ATF-u. Međutim, već u drugoj godini sam ja, kada sam prešao da živim u studentskom domu Kralja Aleksandar, ja sam imao period gde sam to, gde sam, tako reći, više provodio vremena družeći se. I u tom periodu zaostali su mi neki ispiti, znači nisam ja bio student koji je sve davao u roku, prvi rok da odmah mora da se da, ne. Prosto sam smatrao da ću tokom obrazovanja obrazovanja da ću imati takav tok da već u trećoj, četvrtoj godini usmerim sebe i skoncentrišem se na tačno neku određenu oblast. I u tom periodu sam ja napravio takvu situaciju da sam u trećoj godini bio u situaciji da izaberem da li ću da završim sve u roku ili ću jednostavno da produžim to u petoj godini pa na te nane sve da završim. Međutim, ja sam odlučio na taj put i onda sam se u početkom četvrte godine sve ono što mi je zaostalo od ispita sam nadoknadio i onda sam tako stigao da u roku sve završim. Je li tačno da voliš da izlaziš? Da, je li tačno da često izlaziš? Pa izlazim naravno ovaj petak, subota, to je uvek rezervisano. Sad je samo pitanje koje društvo, da li iz Petnice, da li sa ETF-a, da li sa hemije. A ljudi koji te dobro znaju opisuju te kao momka koji je šarmantan, druželjubiv i spadalo. Ovo spadalo mi zvuči malo neobično za nekoga koji je uradio sve ovo što si ti uradio. Pa nisam siguran da je to u pozitivnom kontekstu ili... Pozitivno, naravno. Pozitivno, pa da. Pa, verovatno, ljudi, na njima je da sudi sad. Pokušavamo da razbijemo stereotip. Da li je neko ko je za 4 godine dao 2 fakulteta, neko ko drži zagnjurenu glavu u knjigu i ništa nema od života? Jer većina nas koji smo uslovno rečeno normalni, polazimo od toga da je to nešto što je nemoguće postići bez velikog odricanja. Koliko ja znam ili koliko sam istražio podatke o tebi, ti se nisi odricao skoro ničega. Pa nisam. Je li tačno da provodiš noći za računarom igrajući računarske igre? Da, mislim, to je moja ljubav još od detinjstva. Sa mojim tečom sam ja krenuo tako te igrice. Obično su to, kako ih nazivamo, pucačine. Teča te nije učio pecanju, nego te učio igranju računarskih igara. Pa da. To je bilo inicijalno. I volim, zaista volim da igram ove novije igrice. Da provodim stanje slušalice, da se izolujem i da sebe ubacim u tu priču. 30. oktobra 2018. gostovao si u Jutru. To je emisija televizije Prva kod Jovane i Srđana. I iza tvojih leđa se pojavio natpis na ekranu, čestitka sa Facebooka, gde je neko napisao bravo Akso, svaka čast, to treba da se zalije. Pa makar po koja čašica i nestala u tom procesu. Ovo, kad sam to prvi put vidio na televiziji, ovo zvuči na izgled obično. A u stvari, kad se malo bolje razmisli, treba čašica da se zalije. Jel to ovo znači da ti i tvoje društvo imate sklonost i da pijete, je li tako? Pa da, naravno. Mislim, sve to rade mladi. Tako da čini mi se da i novinari Jovan i Srđan da nisu shvatili suštinu tog posta. Mi obično imamo ritual, da kažem, da kad izađemo u provod, ako, znači, obično to račun, ne znam, iznosi, ajde, zavisi koliko je grupa, ali ajde, recimo 10.000 dinara, mi smatramo da smo mi to doprineli na neki način, tako da u neku ruku ponekad uzmemo neku čašicu, znate. Ne znam. Šta to znači? Pa to znači da jednostavno smatramo da taj možda procenat koliko iznosi ta čašica da neće da ošteti
kafanu, odnosno instituciju gde su bili. Tako čekaj, da... hoćeš da kažeš da ovo pa makar po koja čašica i nestala, je li tako? To znači da ti i tvoje društvo imate običaj da pokupite sa stola i nešto od inventara, je li pa tako? Pa da, naravno, zato što mislim i treba zabave. Imati u vidu, pa i zabava, ali mislim to i druga strana. Ima, treba imati u vidu da mi živimo u studentskom domu tamo, znači nemamo ni čaše, ni... kako bismo kad organizujemo žurke, odnosno ono što se kaže ne after party, nego before party, da mislim, znamo da je izlazak u Beogradu skup, jako i da smo mi studentarije, tako da kad organizujemo žurke treba da imamo i pomoćno sredstvo da to na što bolji način sprovedemo, tako da u neku ruku je i to jedan od razloga zašto to radimo. Da li je tačno da si jednom prilikom, ali naglašavam ovo, jednom prilikom bio spreman da se potučeš da bi odbranio čas svoje devojke? Da, bilo je to. Bilo je, čini mi se, pre 2 godine. Naravno sam spreman, mislim, mimo toga sad da smo mi srbende ovakvi ili onakvi, ali treba stati u odbranu svoje, mislim, i svoje prijateljice, ne samo devojke, naravno, i zaštititi to na jer je to u neku ruku... Vi ste ta osoba koja u tom trenutku jeste zadužena za njenu bezbednost. Tako da je bilo situacije, bilo je to u Valjevu izlazak i desilo se da osoba NN uzima aparat slika ovaj devojku i vređa moju devojku, tako da sam ja to pokušao da rešim prvo na što normalni način, ali onda je i... Mislim, usledilo. Nije tu bio neki preveliki incident, samo se, mislim, naravno završilo se sve mirno, ja sam objasnio kakva je situacija i to je rešeno. Ti si rođen i odrastao si u Boru, završio si osnovnu i srednju školu u Boru, otkud ti je u Valjevu? Pa u Valjevu čini mi se da me nanela Petnica, istraživačka stanica Petnica. Ja sam 2012. godine, prvi put, bio sam drugi razred srednje škole, gimnazije u Boru. Video zapravo, tad sam ishvatio da postoji istraživačka stanica Petnica i prijavio sam za seminar hemije. Međutim, ja nisam pozvan na seminar hemije prve godine, već na seminaru geologije, inače tad se nazivao Plava planeta. I tako je, ne znam, krenulo moj prvi susret sa zapadnom Srbijom, da kažem. Znači sa Petnicom, a i onda su par puta, mislim, odemo do Valjeva i tako sam prvi put i došao u Valjevo. Kasnije, sledeće godine sam, mislim, ja sam odustao od Plave planete, zašto me taj seminar zaista nije zanimao. Krenuo sam na seminar hemije i već, znači to je treći razred srednje škole, u četvrtom, da, godinu dana kasnije, u četvrtom srednje, sam upoznao devojku koja je koja živi u Valjevu, koja je iz Valjeva, koja je završila tu medicinsku srednju školu, a kasnije, evo, dan danas smo na istom fakultetu hemijskom, tako da je i sa te strane me put naveo u Valjevu. Imaš dvojpogodišnju vezu, znači, da. Je li tako? Imaš stabilnu vezu, nije tačno da si od onih koji su bez devojke zato što nemaju vremena. Pa bilo je, čini mi se, jedan post... kada je krenalo medijski, nakon što sam završio 2 fakulteta, bili su posti tipa fakultet 2 od 2, devojka 0 od 0. Tako da, mislim, to naravno, svako ima svoje mišljenje. To nije tačno, imam vezu od 2 godine i 7 meseci, čini mi se. Nemoj mi još reći da znaš i broj dana. Pa to je onda na njoj ipak, bar okvirno ovako. To ti je bila prvi kontakt sa zapadnom Srbijom, rekao si. Jesi li uočio kako mi nepravilno pričamo? Kako otežemo? Imamo problem sa padežima? Pa, ja iskreno smatram da, mislim, to je opšte poznato, da taj deo Srbije najbolje govori srpski jezik, književnički, da kažem. Bilo mi je neobično, zašto sam ja iz kraja, mislim, iz Bora, gde u neku ruku imamo problem i sa akcentom, sa naglaskom, sa padežima, ali mislim, neku ruku mi je bilo interesantno. Imam ja taj običaj da kada, ne znam, odem u neku sredinu, da lako upijem naglasak, da mogu to da imitiram. Mislim, naravno, to je imitiranje toga, nije to prirodno. Ali baš zbog toga mi je bilo zanimljivo u početku. Ne, kad si mlad, onda se svašta lako upije. Pa da, pa da. Bez nikakvih problema. Iz Bora si. Međutim, tvoji roditelji su
Tvoja mama je iz Pirota, je li tako? Tako je. Tvoja mama se zove Ljubinka, tvoj tata Negovan je iz Knjaževca. Njih dvoje su završili tehnički fakultet u Boru, je li tako? Da. Neobična stvar u vezi sa tvojom porodicom, a sad prelazimo na porodicu, jeste da ste vi u neku ruku, čini mi se, četverac sa kormilarom. U porodici su četiri inženjera, je li tako? Tako. Tata i mama su, mama inženjer neorganske tehnologije, mama, tata je inženjer rudarstva. Tako je. Brat je inženjer tehnologije kao i mama. Ti si postao inženjer, je li tako? Plus hemičar, ti si inženjer elektrotehnike i ovoga. Kakav je osjećaj rasti u porodici ili biti u porodici u kojoj svih četvoro imate tako lep uspeh i tako visoko obrazovanje? Pa znate kako, prevashodno je ključno za uspešnost mladog čoveka ili šta ja znam, u pubertetu i kasnije u trećoj deceniji života, da ima podršku porodice. Odnosno da sve ono što je porodica uradila i u svojoj karijeri, roditelji, brat, majka, da to na neki način prenesu na svoju decu. Svakako da mi je drago što imam obrazovane roditelje i da mogu da se time ponosim, jer mislim ima i ljudi koji, čiji roditelji nemaju tako obrazovanje pa se na neki način i stide, tako da to jeste jedna od karakteristika gde u startu imam podsticaj. Meni je moja ćerka zamerila što mora da živi u studentskom domu. Jesi li ti nekad tvojima zamerio? Ne. Što nisi u stanu, recimo, da imaš pun komfor ili... Ne, možda malo pre nisam detaljno obrazložio, ali ja zaista smatram da studenti... Čini mi se da ovi koji su u Beogradu studenti, oni ne mogu da konkurišu u studentskim domovima. Nebrojeno puta sam čuo rečenicu, kad bismo mi mogli da budemo u studentskom domu. Ne, naprotiv, zaista treba... treba pokušati. Jeste da postoji predrasude kakav će cimer biti, koliko je u sobi. Mislim, ja sam u prvoj godini bio u trokrevetnoj sobi sa dva cimera, tako da treba samo stvoriti takvu atmosferu da sve one obaveze koje su neophodne za uspešnost, za neku karijeru, da se to, mislim, sprovede za fakultet u čitaoni. Mislim, vi kad siđete dole, ste izolovani, svi uče, tako da što se tiče te stvari, to nije ometujuća okolnost. I zapravo hvala im što su me podržali da živim u studentskom domu u Beogradu. Ti dolaziš iz porodice koja je u potpunosti funkcionalna, ali tako? Da. Mama i tata se vole, imaš brata koji te podstiče, čini mi se. Zapamtio sam onaj prelepi post na Facebooku koji je poslao tvoj brat, a glasio je, to je bilo pre 4 godine. Moj brat je skroz lud. Upisao dva fakulteta. Upisao je dva fakulteta. Tvoj brat Vladimir, je li tako? On je od tebe stariji 6 godina. Da, on je od mene stariji 6 godina, 89. godište. Pa on je, čini mi se, imao i ključnu ulogu u pravcu kom ću se ja razvijeti. Jer kada sam imao 3-4 godine, on je imao... Imali smo takav običaj, njemu je bilo to interesantno. On je imao svoj dnevnik u kome je... zadao mi je neke zadatke domaće i ja sam to radio. Sećam se da sam ja u trećoj ili četvrtoj godini života imao svesku gde sam pisao brojeve do 1000 ili tako nešto bilo i tad sam već znao one osnovne operacije, plus minus množenje i deljenje, to je kasnije usledilo. Ali on bio taj koji me na neki način podsticao u tome. Mislim, on mi je zainteresovao za te, da kažem, levu hemisferu mozga, odnosno za te prirodne nauke, ali tako. Kasnije bio je i tu da zbog njega sam na kraju naučio da sviram gitaru, pošto je on, mislim, ja iskreno smatram da on bolje, mislim, i talentovaniji od mene za instrumente, za crtanje. Mislim, mi smo totalna suprotnost. Ja sam bio stavao da neću nikad naučiti da sviram gitaru, međutim, kasnije, tokom srednje škole, sam sa njim malo po malo i imamo tako običaj ponekad i da izbacujemo pesme i da sviramo gitaru. Tako da je i sa te strane bio velika podrška. Ali naravno, zajedno sa porodicom, bilo je sve neophodno tokom visokoškolskog obrazovanja.
A tata ti je do nedavno bio pomoćnik direktora u RTP Bor, je li tako? Jest, jest. Od nedavno nije? Pa da, to je, čini mi se, do pre jedno mesec dana. Je smenjen sa te funkcije i trenutno ima funkciju inženjer pripravnik. Znači, to je funkciju koju nakon 30 godina iskustva u RTB Boru ima kao ja sad, kada bih krenuo da radim u nekom... Zar to nije zvanje koje imaju oni koji završe fakultet pa i da, prvi put se zaposle? Tako je, upravo sam to rekao. Pa, mislim, dao bih samo informaciju, 2010. godine moj otac je za godinu dana dobio 10 različitih rešenja. Znači, on je trpao mobbing od strane RTB-a iz prostog razloga što jednostavno nikada nije bio član jedne stranke. I znate, kada vi iznesete svoje mišljenje ili ne samo iznesete, nego predložite, stavite na sto problem pravi, to se naravno ne sviđa onoj drugoj strani i onda na taj način, da kažem, se reše njega. Znači, to se desilo 2010. godine, baš kada se moj brat razboleo. I umesto da firma bude i podrška, imajući u vidu da moj otac tad već ima 20 godina radnog iskustva, mislim, on je inženjer za, bio direktor za jamu, odnosno za podzemnu eksploataciju, mislim, svi znamo kakav je to, da tu ne sme da usledi ni jedna greška, mislim, sve je to pod zemljom, je li tako? I da je jako odgovoran posao. Imajući to u vidu, nikada... baš zbog toga što nije bio član stranke, je trpao takvu torturu. Mogu slobodno kažem torturu, jer zamislite da za vi za godinu dana dobijete 10 različitih rešenja, tako da sa mesta direktora za jamu dobijete mesto inženjera pripravnika. Čekaj. I evo sad se istorija ponavlja opet. Samo da vidimo, 2010. godina, to je u vreme kada imamo u Srbiji na vlasti koaliciju DS-a, SPS-a i satelita, da. Je li tako? A 2018. je godina u kojoj imamo na vlasti SNS. Koaliciju SNS-a, SPS-a i satelita. Da. I tata je imao problema i sa onim vlastima i sa ovim vlastima zato što je sve vreme isti čovek rukovodi pa da, RTB isti čovek Borom, je li tako? Da, isti čovek je... Pričamo o gospodinu Spaskotskom, je li tako? Tako je, tako. Mislim, to je tužna situacija zato što imao je on i pre toga problema, pošto je imao diskus herniju itd. Bio je, znači, prinuđen i sa takvom bolešću da silazi u jamu itd. Međutim, ja sam sve sad skrenuo pažnju da vam kažem da se ponosim isto na svog oca, jer nikada nije želeo da bude deo ni jedne vlasti, a ni opozicije. Znači, čekaj. Nikada nije bio... Čekaj, istražujući i pripremajući se za ovaj intervju, našao sam da ti je tata 2014. godine u aprilu mesecu postao član opštinskog veća da, u Boru, a to je vreme kada SNS sa koalicijom formira vlast u Boru. Istina, to je bilo u aprilu mesecu, junu mesecu će već podneti ostavku. Ali činjenica da je izabran za člana opštinskog veća govori o tome da je postojala neka bliskost između tvog oca i aktuelnih vlasti u Boru. Pa, ja bih rekao da nije postojala bliskost, već da... Poverenje. Pa da, ne, ja bih rekao da još postoje ljudi koji žele da promene nešto u Srbiji. U Srbiji, u Boru, u nekom preduzeću. Znači, koji bi uvažili predlog neke osobe koje je van stranke, van stranačka ličnost, zarad boljitka firme ili šta već. Mislim, kao što ste rekli, on je posle 2-3 meseca podneo ostavku, zato što jednostavno nije htio da bude u decembru, samo da diže ruku i da glasa. On je mislim da se kaže fikus. Fikus, tako je. Nisam uspeo da setim te reči. I baš zbog toga podneo ostavku. U decembru mesecu te godine našao sam da ga je vlada Srbije imenovala kao jednog od zastupnika takozvanog državnog kapitala u upravnom odboru RTB Bor. Pa bih rekao da se to onda, da se to neka vrsta poverenja nastavila, bar kad su u pitanju oni koji kadriraju u vladi. Da li su
to turbulentno, turbulentni položaj tvog oca u firmi, da li je na neki, na bilo koji način uticao na tebe i na tvoje studiranje? Da li se to odražavalo možda na to kako ti živiš u studentskom domu, da li imaš dovoljno novca ili... Pa, finansijski sigurno jeste. Imajući u vidu da te 2010. godine za dve godine, koliko je dve godine dana, on, mislim, koliko to, oko 15.000 evra izgubio, mislim. Vi shvatate da na taj način i porodica trpi posledice, ali tako. Tako da je, mislim, bila je situacija kada, inače moja mama je po zanimanju prosvetar, prosvetni radnik, prede hemiju, znamo svi kolika je plata tu, kolika je plata bila mom ocu u to vreme, tako da sa tom platom imati dva studenta koje treba izdržavati, jednog na stranu, moj brat je u Boru završio, je veliki problem bio. I imajući u vidu da smo od 2010. godine da je moj brat da se razboleo. Bio je potreban novac i za njegovo lečenje? Pa naravno, da. Mislim, to su bili konstantni odlasci u, u Beograd. Tako, na konsultacije, pošto moj brat boluje od tumora kostiju, ostosarkom, još od 2010. godine. Međutim, problem jeste bio što smo tek 2017. godine dobili pravu diagnozu. Znači, 2017. godine smo mi dobili dijagnozu. Hoćeš da kažeš da u ovom razdoblju je on imao bolest za koju vi niste znali da je ima, zato što je neko tvrdio da je neka druga bolest, ili je bila potpuno neotkrivena? Ne, znači 2010. godine je otkrivena neka vrsta bolesti, ali problem je to što 2010. godine, kada je imao tu operaciju, 2013. i 2016. godine, kada su usledile operacije, mi smo lečili drugu bolest, odnosno bolest koja nije zapravo bila, odnosno koja je pa to... Vi ste napravili grešku ili ste imali pogrešnu diagnozu? Ne, mi smo... Znači, imali ste pogrešnu diagnozu? Pogrešnu diagnozu imali 2010. 2013. i 2016. godine s instituta za patologiju. Doktorka je sve vreme tvrdila da je ovaj tumor, da je diagnoza benigna. Sve dok 2017. godine se tumor po treći put, znači on se treći put vratio, nismo poslali pločicu, odnosno materijal za histopatologiju u Bolonju. Te 2017. godine smo dobili potvrdu da su i uzorci iz 2010. 2013. i 2016. Takvi da se da je dijagnoza bila low grade ostosarkom, znači tumor kostiju, maligni tumor kostiju. Samo da proverim, imali ste pogrešnu dijagnozu zbog jedne doktorke i iz tog razloga pogrešnu terapiju. Tako je, znači on je... Da je ona prvi put znala o čemu se radi, tvoj brat bi sada bio u manjem problemu nego što jeste, je li tako? Tako je, znači... Odnosno, moj... bio bi vrlo verovatno lečen i izlečen. Naravno. Do 2013. godine on nije primao nikakvu terapiju, znači bolest nikako nije lečena zato što je u inicijalno dijagnoza bila benigna. Tako. Međutim, 2013. kako se vratio tumor, postavljena je nova dijagnoza koja je isto benigna, ali je zbog toga primao neke hormonske terapije i neke blage hemoterapije. Međutim, tumor je intervencijama koje su do tad bile, znači 2013. i 2016. intervencije koje su bile su dovele do toga da tumor, znači da dođe do ubrzanog rasta i da se zdravstveno stanje mog brata pogorša. Na dijagnozama koje si pomenuo, da li stoji ime istog lekara? Da, znači... Koje je to ime? Pa mislim da nije u ovom trenutku bitno koje je to ime. Ustanova je? Ustanova je znači Institut za patologiju. I ta osoba je inače šef katedre na medicinskom fakultetu za patologiju. I ta osoba je jedina osoba koja je zadužena za patologiju koštanih tumora. Kako je reagovala osoba kad je saznala za mišljenje italijanskih lekara iz Bolonje? Neverovatno je koliko je ta sueta ključna, da li ste vi dobar lekar ili niste dobar lekar. Postoji tu mnogo problema, znate, vi kada mi smo na inicijativu našeg ortopeda, hirurga,
koji je, mislim, 2017. kada se bolest vratila, doktor je pogledao i rekao, ovo nije bolest koju mi lečimo. Znači, on je insistirao da patolog opet pogleda pločice iz 2010. 13. i 16. godine i da razmisli da li su to te dijagnoze koje ona dala. Onda je usledilo da, znači ona je samo dala nam je pločice i rekla da možemo da nosimo kod njenog prijatelja Marka Gambarotija, inače perfektnog patologa u institutu za ortopediju u Ricoli u Bolonji. Inače, taj institut je jedan od najboljih u Evropi za koštane tumore. I njen prijatelj je rekao šta? I njen da je ona pogrešila? Rekao da, znači... I kako je ona reagovala na to? Pa ona je reagovala, naravno, tu, zamislite ovakvu situaciju. 2018, sad na početku godine, ja sam išao kod nje radi dobijanje tačne dijagnoze i da uzmem pločice koje smo opet želi da pošaljemo na tačnu dijagnostifikaciju u Bolonji. Ona je reagovala tako da mi je bukvalno rekla, kao vi znate, vi ste kolega inženjer, vi znate da ne postoji 100%, ne postoji perpetuum mobile, kao ta bolest je jako čudna. I znate, mislim, svako ona sebe brani tako što prebacuje loptu, ali zamislite kada vam šef katedre za patologiju kaže da je to pravi osteosarkom, vaš brat bi odavno bio pod zemljom. Znači, zamislite kada neko ko je odgovoran za studente, za mlade ljude, tako neko kaže nešto bratu od pacijenta koje ona leči. Tako da je to, mislim, jako tužna situacija kakvih sve lekara postoje i kak, mislim, naravno da ima izuzetaka koji su dobri, ali mislim da je sujeta i empatija, to jest nedostatak empatije, ključan faktor da li je lekar dobar ili... Poslednjih meseci dobio si više ponuda za odlazak u inostranstvo. O tome ćemo kasnije u ovom intervjuu. Samo im potvrdi ili demantuj. Da li je tačno da zdravstveno stanje tvoga brata Vlade jeste odlučujući faktor na osnovu koga ćeš ti odlučiti ili odlučuješ da li ćeš deo svog školovanja ili školovanja nastaviti u inostranstvu? Pa svakako da zavisi, imajući u vidu da, znači, u junu je mom bratu amputirana ruka, baš zbog mnogih grešaka lekara, prevashodno patologa, mislim i samo patologa. Vi imate dobrog hirurga, dobrog onkologa. To je onaj momak koji je tebe naučio da sviraš gitaru, je li tako? Da, to je moj brat. Koji sada ne može da svira gitaru. Da. Mislim, nažalost, takva je situacija, ali mislim da sve se čovjek navikne. On je, mislim, i pozitivan i sve to. Tako da sad jeste trenutno da je situacija takva da se tumor nakon amputacije vratio. Na svu sreću, bar mislimo sreću, postoji tračak nade da direktor za na Banjici, odnosno direktor instituta za ortopedsko-hiruške bolesti nam je dao obećanje da će finansiranje daljeg lečenja mog brata biti odobreno od strane države, tako da se nadamo da će to da se realizuje, imajući u vidu da su sve mogućnosti lečenja ovde iscrpljene. Da li si čuo možda, da li ste ti i tvoji roditelji čuli procenu od nekog lekara da je na vreme pre 6, 7 ili 8 godina u Vladi postavljena ispravna dijagnoza i primenjena ispravna odgovarajuća terapija, da li bi mu ruka danas bila sačuvana? Pa naravno da, mislim. Znači, sigurno je. Ne samo mišljenja lekara, znači postoje radovi koji sam ja čitao i koji objavljuju ozbiljni lekari koji se bave naukom u Bolonji, znači da se u startu bolest dijagnostificirala ispravno kao low grade osteosarkom, taj bolest se ne leči hemoterapijom. Znači, taj bolest se leči tako što se hiruški uradi wide resection, znači široka resekcija, gde vi u startu uklonite tumor. Razumete, prva operacija koja je bila je takva da je naš hirurg čistio tu bolest. Znači, čistio tumor. Što je u startu iritiralo svaki put tumor da iz low grade osteosarkoma pređe u high grade osteosarkom. Tako da imamo potvrdu da su načinjene greške u lečenju mog brata i svakako da bi ruka bila sačuvana da
da je na vreme uspostavljena prava dijagnoza. Treći član tvoje porodice, majka, da? Ljubinka, mada mi se čini da je ona po mnogo čemu prva, ako ste vi četverac sa kormilarom, moglo bi se reći da je Ljubinka kormilar. Svakako. Našao sam jednu lepu poruku na Facebooku, neko je tvom ocu otprilike poručio da deca najveći deo svoje inteligencije nasleđuju zapravo od svojih majki. Da, da. Jel bi se ti usudio da budeš tako možda nepravedan prema svom ocu i da staneš i sam? Pa, verite mi, iza te ocene. Verite mi, ja sam i pre nego, znači skoro pre par dana mi je rekao tu rečenicu, verovatno u trenutku kad je to objavio ili stavio. Ja sam i pre pričao, još kad sam bio mali, mislim mali, 15 godina kad sam već bio u pubertetu, da sam pametan na mamu, a vredan na tatu. Tako da, mislim, zaista mislim to, naravno da to nije u potpunosti skroz tačno, ali svaka moja majka jeste, mislim, jedinu žensku porodicu, jel tako, koja drži porodicu na okupu i koja je najzaslužnija da mi, da kažem, muškarci idemo pravim putem, jel tako, i ako skrenemo da se što manje zadržavamo na tim Jesi li osim inteligencije nasledio i neke druge tipično piroćanske osobine koje ti je majka možda mogla genetski preneti? Nažalost nisam, jer da jesam, verovatno me ne bi non stop opominjala da štedim novac i da moram sad već kao ozbiljan akademski građanin da više obratim pažnju na to. Našao sam nekoliko potpuno anonimnih komentara na internetu u kojima kažu da je tvoja majka je jedan od najboljih profesora u srednjoj tehničkoj školi u Boru, u kojoj inače ona predaje hemijsku grupu predmeta. Tako. Ona je koordinator nastave, ako sam dobro zapamtio. Da. Bila u toj školi, a verovatno je i još uvek. Biti omiljeni ili biti jedan od najboljih profesora, da li ta vrsta profesora, atipičnih, drugačijih, iznad proseka, su oni koji po pravilu uspevaju da više motivišu svoje učenike nego što to rade oni profesori kojima je preko glave i ovakvog obrazovnog sistema, i ovakvog ili onakvog ministra prosvete, države, plata i tako dalje. Da li je mama nešto od te svoje veštine prenosila i vama dvojici ili... Svakako da jeste, samo to mislim može da to izađe i na loše. U smislu da, inače moja mama važi za strogu profesorku u srednjoj školi u Boru, ali ako se pretera sa tim u ranim fazama, znači života kod dece, to može i drugačije da utiče na njih, shvatate. Ali svakako da... Hoćeš da kažeš da je možda preterivala dok si ti bio mlad, ti i vlada? Ne, samo kažem da može da ima i negativnih utjeca. U mom slučaju, u slučaju mog brata, sećam se, bio je neki intervju, osvojio sam, ja mislim, prvo mesto na opštinskom takmičenju iz hemije u 7. razredu i bio je neki intervju za prilog se snimao za televiziju Borsku i ja sam izjavio: mama, koliko mi pomaže, toliko mi odmaže. Na pitanje kako sam uspio da ostvarim itd., ko me je spremao za hemiju. A inače, hemiju sam zavoleo... Čekaj, objasni šta znači... Aha, pa znači da sam u tom trenutku ja... Moji roditelji su nas tako vaspitavali da, mislim, u mojoj situaciji je bilo da mi oni nikad nisu pomagali oko domaćih zadataka, oko pripreme, da li sam uradio domaći za sutra, da li sam spremio kontrolni za sutra itd. Već su me nekako puštali, usmeravali da ja sam organizujem vreme. A za tu situaciju tačno jeste bilo da sam u tom trenutku ja sam se spremao. Znači, nije bilo situacije za takmičenje da me mama sprema. Bilo je par puta da ja pitam nešto mamu itd. Ali i u tom periodu je ona već pričala i mislila da sam ja već nju prešao sa znanjem. Mislim, za to takmičenje viši nivo koji sam stada spremao u 7. i 8. razredu. Tako da, sa te strane, majka jeste imala uticaj da zavolim hemiju i tokom moje osnovne škole,
ali i bilo je situacija kada je moja mama radila sa mojim bratom hemiju za prijemni, pošto je moj brat prevashodno upisao hemijski fakultet u Nišu i nakon druge godine je prešao u Boru iz zdravstvenih razloga, koje sam malo prispričao. Tako da bilo je situacija kada su išli organski molekuli, pa ono, se, verovatno i vi ako se sećate, metan, etan, propan, butan, heptan, pa ono, standardna klasifikacija. Ja sam tad to učio i ponavljao, sam bio mali, znači ako je moj brat četvrti srednje škole, ja sam bio peti, šesti razred. Ja sam hemiju imao samo u prvom ili prvom i drugom razredu. Pa dobro, ali to su neke standardne stvari, na osnovu toga sam ja i zavolao hemiju. Obrati pažnju, na profilnoj stranici tvoje mame, na internet sajtu Borske tehničke škole, koju ti inače nisi pohađao, tako, ti si pohađao gimnaziju Bora Stanković u Boru, stoji da je njen privatni moto, odnosno maksima kojom se ona vodi u svom svakodnevnom radu, sljedeća: nije znanje znati, već je znanje dati. I naravno, referencirano je to na Jovu Jovanovića Zmaja, da. Čija je to rečenica. Ali obrati pažnju, šta tebi znači kada čuješ tu rečenicu ili kada odrasteš kraj nekoga ko ima takav odnos prema znanju? Znači, prvo znaš da je ona neko ko je prosvetni radnik, ili tako, ko je profesor i ko kaže za sebe: nije znanje znati, već je znanje dati. Pa tu se... Jel ti to diže možda lestvicu koju treba da preskočiš? Jel to podiže možda tvoje sobstvene standarde? Da li se osjećaš kao neko za koga je postavljeno unutar porodice da se od njega imaju visoka očekivanja? Pa svakako, to znanje jesam ja dobio, znanje za život od moje majke, ali mislim, to mi daje za pravo da kažem kada bi... mnogi prosvetni radnici bili posvećeni kao moja majka, da bi se drugačije gledalo na školstvo. Ne bismo imali situacije da se deca okreću ulici navijačkim pesmama, delijama, grobarima ili šta ja već znam, huliganima, već bi na neki način naučili da... Pokupe koju čašicu iz kafića. Pa dobro, mislim, to je, čini mi se, usledilo kad sam već otišao. Da iščupaju uši nekome ko dobaci nešto njihovoj devojci. Da, tad sam već imao manji nadzor roditelja. Izvinjam se, upravo si. Zbog toga je to usledilo. Ali mislim da je to ključna stvar, porodica kao institucija, i naravno uz pomoć države kao institucija, da to treba da se na što bolji način iskombinuje i da se probudi malo svest o obrazovanju, o tome šta vredi. Jer ako ste u takvoj situaciji da znate da ćete privatni fakultet da završite za 2-3 godine ili IT akademiju za godinu dana i da ćete imati veću platu 100.000 dinara, na primjer, od prosvetnog radnika, zašto biste vi učili i završavali državne fakultete? Tako da čini mi se da je to ključna stvar koja treba da se promeni u sistemu, da se vrednuje ono što je pravedno i ispravno. Meni se čini da je ovo dobro mesto u intervju da napravimo digresiju. Otićemo sa osnovne teme intervjua. Tvoji su tokom 4 godine tvojih studija plaćali negde okvirno oko 1000 evra mesečno za školarinu, za onaj drugi fakultet za koji ti država nije htjela plaćati. Tako, pretpostavljam, tako. Prosto je cena je oko 1000 evra za svaki, na svakom od fakulteta u prosjeku. Ja ne znam da li su tvoji znali, ne znam da li ti znaš da u državama Republika Srbija i Republika Hrvatska i Republika Crna Gora postoji mogućnost da dobiješ zvanje magistra po ceni od 1100 evra. A da ne moraš da izađeš ni na jedan ispit. Znači, prosto dobiješ mailom jedan Word dokument u kome su ti pitanja, a od tebe se očekuje da Wordom odgovoriš na ta pitanja i da mailom vratiš. Tako ti se priznaju ispiti. Ti dobijaš diplomu na kojoj piše magistar prirodne medicine, istina. Znači, ne bi mogao da završiš tvoju omiljenu hemiju, u koju ljubav prema hemiji ti je probudili su ti brat i
i mama, ne bi mogao da završiš svoju elektrotehniku, jel tako, koji se odlučio još u srednjoj školi da će studirati, ali pogledaj, ti dobiješ zvanje magistra samo za 1000 evra. Ovo što sam ti sada rekao, postoji u Republici Srbiji već 8 godina. Znači, 8 godina ti u Srbiji možeš da odeš na internet, da nađeš ovo, dobit ćeš diplomu koja izgleda kao da je iz Amerike. Mm-hmm. Da li ti znači nešto ime gospodina Miroljuba Petrovića? Da, da. Ko je to? Pa to je, mislim, osoba koja je trenutno aktuelna u Srbiji na društvenim mrežama. Jel znaš neku njegovu misao? Ne mora biti poput one od zmaja, ali jel znaš nešto značajno što je rekao? Pa jeste, trenutno ne mogu da se setim, ali znam šta on propagira i zašto se on zalaže itd. Pod mač bato. Pod mač bato, tako i ono 4-4-4, 3-3-3 ili šta već ga nazove. Gospodin Petrović je osnivač firme u kojoj možeš da dobiješ za 1000 i nešto evra i zvanje lekara, izvinjam se, zvanje lekara za 950 evra, za 1000, oko 1100 evra dobiješ zvanje magistra, a za 1250 evra dobiješ zvanje doktora. Pa dobro, znači, mislim, to sve govori, nema potrebe da komentarišemo. Za 400 evra dobit ćeš zvanje nutricionista ili kiropraktičara. I imaš, znači, moguće je ovu istu stvar uraditi i u Zagrebu, i u Beogradu, i u Podgorici. I sad mi samo reci, šta tebe tera, šta je tvoje teralo da ti daju 4000 evra samo za školarinu, kad ste mogli uzeti tu diplomu na način koji nije ništa manje neregularan nego što su diplome koje je dobio jedan bivši predsjednik Republike, recimo, ili što su dobili neke drugi. Otkud potreba i zašto potreba? Da se maltretiraš ne na jednom, nego na dva fakulteta i da to još položiš sa visokim ocenama kad živiš u državi u kojoj niti policija, niti ministarstvo prosvete ne progone one koji izdaju ovakve diplome. Pa, čini jel te se deprimira to što živimo pa u takvoj državi? Naravno da me deprimira, ali čini mi se da je jedan razlog taj koji je bio ključan da ja da istrajem do kraja, da prvo upišem državne fakultete i da ih završim. A to jeste, kao što smo malo pre pričali, porodica. Jer ja znam da kad bih kupio tu diplomu, ne znam koliko ste rekli, 400-500 evra, da ću biti iznutra prazan. A to proizilaze iz toga kako sam vas pitio. Kako mi je porodica odgajala, ali tako? Kakvi su Negovan, Ljubinka, da, Vladimir? I čime su me učili šta je vredno, šta nije vredno. Tako da je to jedan i ključni razlog da ja sad znam kada sam završio. Pazite, ja sam imao situacije na fakultetu u srednjoj školi da sam donekle u neku ruku osobe cenio šta je završila privatni fakultet. Znači ja sam na to gledao neka tako. Tako da, mislim, to proizilazi iz toga da sam vaspitan tako da i da su moji roditelji završili državne fakultete i da to treba nastaviti i da je to ono što je vredno u zemlji. E sad, što mi imamo takvu situaciju da se otvaraju takvi fakulteti i da tako može se kupuje diploma, to je, čini mi se, problem države, a na to u veliku ruku može da utiče i porodica kao institucija, kao što sam malo pre rekao. U poslednjih 7-8 godina imao si priliku da se nekoliko puta sretneš sa različitim ministrima prosvete, sa takozvanim prestolonaslednikom, sa predsjednikom vlade, imaš njihove fotografije, rukovao si se. To su situacije u kojima si ti primao, jel tako, ako sam dobro zapamtio, takozvanu Dositejevu plaketu i neki mali novčani iznos koji dobijaju oni koji dobijaju Dositejevu plaketu. Šta je Dositejeva plaketa? Pa razlog rukovanja i slika sa zvaničnicima jeste To je tokom srednje škole, je li tako? Da, znači, tokom srednje škole učenici koji ostvare jedno od prva tri mesta, odnosno prve tri nagrade na republičkim takmičenjima, automatski dobijaju motivaciju, odnosno, kažem, stipendiju, jednokratnu nagradu, a samim tim i Dositejevu nagradu. Nije to nikakva stipendija, to bi još pa da, 40.000 dinara za prvo mesto. Tako je, tako. Samim tim i Dositejevu nagradu. Ja sam tri puta bio dobitnik Dositejeve nagrade, 2012. 13. i 14. Ti si kao srednjoškolac, prvi, drugi, treći razred, je li tako? Drugi, treći, četvrti. Drugi, treći, četvrti, tri godine uzastopno zauzimao jedno od prva tri mesta na republičkim takmičenjima iz fizike. Da.
Jel' tako? Da. A pre toga si imao, ili paralelno sa time si imao i druga takmičenjima na kojima si bio među prvih 10 u Srbiji. Ajmo da vidimo tačno o čemu se radi. Sreo si se sa ministrom Verbićem, sreo si se sa ministrom Šarčevićem, sreo si se sa Aleksandrom Vučićem, pružali ste ruke jedni drugima. Jesu te pitali nešto? Jesi li im rekao nešto kako je u školi? Jesi imao priliku sa nesretnim prestolonaslednikom? Pa ne, mislim, to je veliki broj ljudi, veliki broj maturanata koji su maturanata srednjoškolaca, zavisnosti koja je nagrada u pitanju i koji je povod organizacije. Mislim, prevelik je broj da bi oni sad imali... Znači, to je svečana prilika, da, nije prilika za razgovor. Nije prilika za razgovor. 2012. sa Aleksandrom Vučićem sam se rukovao, tako je, dobio sam Dostojevu nagradu, on je tada bio premijer. 2014. sam kao učenik generacije gimnazije Bora Stanković u Boru sam bio pozvan na svečanost u Belom dvoru kod prestolonaslednika i tu sam se, mislim, tada je bio i ministar prosvete gospodin Srđan Verbić i evo sad 2018. godine nakon završetka dva fakulteta imao sam priliku i da mi ministar prosvete ponudi posao. Što da ponudi? Našao ti je posao u roku od 15 dana od kako si završio fakultet. Mislim, malo je ljudi koji mogu da se podiče u Srbiji i da je država prema njima bila tako blagonaklona. Ali o toj ćemo blagonaklonosti i da li ti je u stvari učinjena usluga ili ti je učinjena šteta nešto kasnije. Da vidimo, ti si počeo da se takmičiš i da dobijaš svoja prva priznanja još u osnovnoj školi, je li tako? Da, da. Aj mi reci, šta u tvom životu znači ime Ljiljana Špehar? To je profesorka, nastavnica, kako god se to sad klasifikuje po ovim novim zakonima, u osnovnoj školi, nastavnici iz fizike, koja je u šestom razredu, kada osnovci prvi put dobiju predmet fizika, bila motivisana da svoje znanje, sve ono što je radila dotad, prenese na nas učenike. Odnosno na nas, kod kojih je probudila želju, volju i ljubav prema fizici, odnosno takmičenje iz fizike. Pre toga samo bih napravio, vratio bi se da sam ja krenuo u petom i šestom razredu da se takmičim iz istorije. I iz prostog razloga zato što sam shvatio da jako dobro pamtim brojeve. Tako da sam i u petom i šestom isto, čini mi se, bio u petom prvi, u šestom treći na okružnom, ali do u petom i šestom je samo limit bio okružno takmičenje, nije bilo republičkih takmičenja, to sledi u sedmom i osmom razredu. Tako da sam i tad shvatio da dobro pamtim brojeve, čak imam problem i kada, mislim problem, koliko dobro pamtim brojeve, toliko loše pamtim imena. Tako da čini mi se da u tu ruku sam već određen za one prirodne nauke i te oblasti. U šestom razredu profesorka Ljiljana Špehar me je naučila osnovima fizike, kako se rešavaju problemi, zaintrigirala me time, tako da sam ja sa njom sve do kraja osmog razreda se takmičio iz fizike. Što ti znači ime Irena Mitić? Irena Mitić je isto nastavnica u mojoj osnovnoj školi 3. oktobar koja predaje hemiju i koja je isto to uradila, samo što je njoj, čini mi se, bilo lakše jer je imala mene koji je već voleo hemiju. Tako? Zbog mame koja je predavala. Ali, tako, da. Ali je naravno uvek bila tu da mi pomaže i da me motiviše da što više radim, da ostvarim što bolje uspeh. Znači, ljubav prema fizici u tebi je zapravo probudila Ljiljana Špehar, je li tako? Da, svakako, to jeste tačno. Kad ćeš postići prvi značajan uspeh u fizici? Pa i u šestom i sedmom razredu sam ja u opštini bio prvi, na okružnom takmičenju sam bio prvi, drugi, treći, međutim, u šestom i sedmom razredu nisam uspeo da se plasiram na republičko takmičenje, iako sam bio prvi u okrugu, zbog nedostatka broja poena koji su neophodni kao minimum za učešće na republičkom takmičenju. E, već u osmom razredu sam se plasirao na republičko takmičenje iz fizike, bilo čini mi se u Brusu. Tu sam
svoju treću nagradu i plasirao se na Srpsku fizičku olimpijadu. Stižemo do još jednog čoveka, gospodin... Slobodan Knežević. Slobodan Knežević, da. Reč je o profesoru fizike iz gimnazije, je li tako? Našao sam za njega da je 2012. godine bio sedmi put, znači sedam puta je do 2012. godine proglašen za omiljenog profesora u gimnaziji Bora Stanković. Tačno, tačno, tako. Šta znači, kako učenici doživljavaju omiljenog profesora? Ja ne znam tačno kako se to bira u školama, da li je u pitanju glasanje koje je tajno ili direktor i školski aktivi donose odluku o tome. Ne, ne. Ali šta znači biti omiljen profesor? Mislim, video sam da ima neobičnu frizuru, da ima zanimljivu pojavu. Našao sam ga među članovima opštinskog veća u onom prethodnom sazivu opštine Borde, je bio zadužen za obrazovanje u ime SPS-a, ali me prosto zanima kakav je čovek koji je zapravo stajao pored tebe sve vreme dok si ti dobijao te tri nagrade za kao prvi, drugi ili treći najbolji mladi fizičar u Republici Srbije? Prethodno rekao bih da to da li se najbolji profesor određuju samo učenici, tako da ne postoji faktor, što je logično, tako? Da učenici glasaju tako ko je najbolji profesor. On je 7 godina za redom bio najbolji profesor. Je li to znači da je najblaži, da ne upisuje izostanke? Pa ne. Da vas pušta sa časova? To znači da je profesor takav, toliko inteligentan, da on zna ko želi da uči. Znači, postoji neki kriterijum, ali ko želi više od toga, izvolite, dođite. Ko ne želi, zadovoljite se tim kriterijum koji je neophodan. Obezbeđuje dodatnu nastavu, je li tako? Da, svakako. Tako da, mislim, ja mogu reći da je profesor Slobodan Knežević i Ljena Špehar da su bili najbolji profesori iz fizike, osnovna i srednja škola, u već Jugoslaviji kada su postojala savezna takmičenja. Znači, kada se ukinula Jugoslavia itd., savezna takmičenja su ukinuta, ali tako, jer su tada učestvovali sve balkanske zemlje, ne znam ja, Crna Gora, pa Bugarska itd. Tako da su oni uvek imali učenike koji su osvajali, znači, mesta u vrhu, prvo, drugo ili treće, na saveznim takmičenjima. Špeharova i Knežević. Da, da. Profesorka Špehar za osnovno obrazovanje, profesor Slobodan Knežević za srednjoškolsko. On mi je bio profesor prve tri godine u gimnaziji. U četvrtoj je već otišao u penziju, tako da sam se, da kažem... Kakav je osjećaj kad se vratiš iz Beograda ili gde se već takmičenje održavalo, u Bor, u gimnaziju i nosiš sa sobom priznanje da si najbolji, da si bolji od svih gimnazija u Beogradu, gimnazijalaca, u Nišu, u Novom Sadu, a Bor je relativno mali ili je relativno zavučen Bogu iza nogu u Srbiji? Znate kako, u drugom razredu srednje škole republičko takmičenje je bilo u Senti i ja sam išao sa profesorom Slobodanom Knežićem, njegovim kolima, na takmičenje. Tada sam osvojio prvo mesto u Srbiji. I sećam se da je bila situacija dva noću, još nisu izašli rezultati. Ja vidim rang listu nakon žalbi, jer pre toga sam, čini mi se, bio treći ili tako nešto. Nakon žalbi ja skačem na prvo mesto i trčim kod njega. On, naravno, dva sata spava u kolima i onako lupam na haubu i on se budi. Mislim, to je taj osjećaj kada... ja koji sam uložio vreme za rad od šestog razreda srednje osnovne škole, sve do sad ostvarujem neki rezultat i on koji se ponese time jer je utjecan. Opština Bor, gimnazija Bor su vas poslali u Sentu, a da vam nisu obezbedili smeštaj. Vas dvojica idete njegovim kolima, on spava u kolima, a ti visiš ili čekaš budan u školi dok ne izađu rezultati, jesam dobro razumeo? Pa ne, jeste bilo problema oko smešta jer smo mi spavali u Kanjiži. To je ne znam koliko je kilometara od Sente, tako blizu, ali to je bilo... Niste hteli da se udaljavate dok ne budu... Da, čekali smo rezultate, tako je. I posle toga mi, sutradan kad smo krenuli, žurimo da ja stignem na utakmicu seniora, to je poslednju utakmicu u ligi za prvi tim KKRTB Bora. Dobro, ajmo. I taj osjećaj kada ja... Četvrti čovek, Toni Obradović.
Ne, Toni Paunović. Toni Paunović, izvinjam se. Ko je Toni Paunović u tvojom životu? Pa to je, ako bismo podelili detinjstvo, to je razvoj ličnosti neke mlade u nauku i sport, sve ono što su bili Rena, Ljiljana i Slobodan za nauku, on je bio za sport. Ljubinka i Vladimir. Ljubinka i Vladimir, naravno. A to bih onda ubacio u jednu granu koja je sveobuhvatna. On je bio tu da me nauči kroz sport kako ja... dao mi je zapravo da u nekim trenucima ja odlučim da li još mogu da dam sebe. Toni je košarkaški trener, je tako? On ne radi u školi. Ne. Toni je košarkaški trener i on je mene trenirao od, pa ja mislim, petog razreda osnovne škole do četvrtog razreda srednje, dok nisam otišao na fakultet. Reč je o košarkaškom klubu... KK RTB Bor, da. To je trener gde, bilo je situacija, trenirali smo u jednoj školi, osnovnoj školi, igrali smo ono 5 na 5, kako se kaže, u žargonu, i izgubio sam pola koša razlike moj tim, ja sam uzeo i bacio stolicu. On je mene kaznio da mjesec dana dolazim na treninge, ali samo da trčim. Znači, dok drugi treniraju igre. Mislim, to je peti, šesti razred osnovne škole. Ja sam morao svaki dan da trčim sat vremena. Čekaj, a što si bacio stolicu? Šta je to značilo? Pa to je značilo samo da sam takvog karaktera da ne volim da gubim. Znači, ili je bilo, ne mogu sad ni ja da se setim, da li on nije svirao faul, pa smo zbog toga izgubili. Nemanja Aksiću, je li ti se dešavalo i pre i posle toga da kad se osjećaš iznervirano ili šta već, da uzmeš stolicu, sto, orman, pa flašu? Pa ne, zato što se to desilo na vreme, to se desilo u petom razredu, a onda sam imao intervenciju roditelja. Tako. Toni Paunović te je naučio sa ovom kaznom da je to što si uradio pogrešno, je li tako? Ali a šta je bilo sa intervencijom roditelja? Pa da, skrenuo bih pažnju tu da su se posle toga, ne znam, znate, Bor je mali grad, je li tako, 40.000 ljudi, kada su se sreli, ne znam ja, moj otac i trener, moj trener je bio sad, jao, šta će on da kaže, on je, njegov sin, kaznio sam ga, i moj tata je rekao, bravo, to oni svaka čast, tako treba. E, tu je sad ključni faktor roditelja, jer ako roditelj dođe, mislim, stvori se takva situacija, takva okolnost, i roditelj kaže, pa znaš, nisi trebao da ga kazniš, ukini mu kaznu, e, to je, mislim, u startu pogrešno. Onda dete shvata da može da radi roditeljima šta hoće, da može da se ponaša, i da je do toga došlo, verovatno bih ja bacio stolicu i sad na fakultetu ili u ovim godinama kada bih se iznervirao. Ti i Slobodan Knežević prolazite kolima negde blizu 400 km, vraćajući se iz Sente, i šta se to dešava u košarkaškom klubu? On tebe ostavlja pred... Da, taj sportski centar gde se odigrava utakmica, prvi tim, seniorski tim, u drugom razredu srednje škole gde sam ja u drugom i krenuo da igram. Sa takmičenja, neprospavana noć, spavaš u kolima, ideš u sportsku halu gde igraš za prvi tim košarkaškog kluba Bor. Tako je, i te godine smo ja čini mi se da sam tad već bio kadet ili junior, nisam siguran, možda junior, ne, kadet sigurno, sa kadenskim timom na čelu Tonija Paunovića smo osvojili prvo mesto u toj ligi, a sa seniorskim timom za koji sam isto igrao, isto prvo mesto, čini mi se, u prvoj srpskoj. Pretpostavljam da si igrao beka, je li tako? Ne, playmaker. Koliko si visok? 180, jedva. Tako da to je vjerovatno jest. Imamo istu visinu, ili sam bar ja imao tvoju visinu dok sam bio mlađi, dok se nisam smanjio. Znači, ti si u stvari uspešan na dva polja, je li tako? Na ovom školskom gde se traži razumevanje, učenje, pohađanje nastave, disciplina i tako dalje, istovremeno na sportskom polju. Šta znači podatak i kako si došao do te brojke da si bio jedan od 96 najboljih kadeta u Srbiji tih godina kad si igrao košarku? Da, to je bilo u osnovnoj školi, nisam siguran koja godina je tačno u pitanju, mogući sedmi, osmi razred.
pošto je Srbija podeljena na 8 regiona, svaki region formira reprezentaciju regiona od 12 igrača, košarkaša, i onda se jednom godišnje za tu generaciju formira pravi turnir gde posle najboljih, ne znam, nija 30-40 ide na košarkaški kamp, pa se odatle vrši selekcija za reprezentaciju Srbije. Te godine sam ja bio u Niškom regionu kao jedan od 12 članova tima i na osnovu toga sam mogu zaključiti da... Koliko je vas iz košarkaškog kluba Bor igralo za gimnaziju Bora Stankovića? E, to je sad interesantan podatak. U gimnaziji Bora Stanković smo imali takozvanu petorku. Znači, pet nas u odeljenju je igralo i za klub RTB Bor. Tako da nas je to dovelo do toga da u četvrtom razredu srednje škole budemo drugi u Srbiji na republičkom takmičenju u košarci, izgubivši samo, odnosno vice šampion, izgubivši samo od sportske gimnazije u Beogradu. Inače, za tu sportsku gimnaziju su igrali košarkaši koji su sada uspešni sportisti, profesionalci, i Rebić, Nikola Rebić. Svi ste bili zapravo deca u nekom smislu Tonija Paunovića, je li tako? Da. Ta petorka koja je bila druga, odnosno osvojila srebrnu medalju te godine u Srbiji. Da. Šta Toni Paunović sad radi? Pa ja mislim da nastavlja ono što je počeo gde najbolje. Da trenira decu. Čini mi se da sad preuzeo mlađe godište, kadete ili pionire, ali je na istoj funkciji. Da li su Ljiljana Špehar, Slobodan Knežević, Irena imali uspešne takmičare na takmičenjima i posle tvog odlaska iz osnovne i srednje škole u Bor? Da. Skrenuo bih pažnju na dečka koji je isto ostvarivao fenomenalne rezultate iz fizike i matematike u gimnaziji, reč je o Nikoli Bugarinu. Ali znate šta, on je u neku ruku... I sam to radio, pošto profesor Knežević je otišao u penziju već, promenilo se, ali on je bio iz druge škole, Ljiljana Špehar mu nije bila profesorka, ali bih samo skrenuo pažnju da je on znatne i značajne rezultate ostvario na takmičenjima. Čini mi se da sad, da se, kako godine odmiču, da se sve manje i manje vrednuje to, da to država sve manje i manje prepoznaje i da već profesori posustaju sa takmičenjima. Ja znam kada sam se takmičio da je na opštinskim takmičenjima bilo po 40-50 ljudi. Sada po desetak. Na okružnom takmičenju u Borskom okrugu se pojavi po 3-4, a nekad i samo jedan učenik za takmičenje. Zato što ljudi, mislim, deca, em nisu motivisana, em znaju da iako ostvare, da ništa time neće postići. Tako da samo mali broj koji su i svoje porodice povukli da to treba gurati, da to treba vrednovati, da će kroz taj proces im biti olakšano studiranje, samo taj mali broj, nažalost, ostao. Da ne ispadne da si najbolje rezultate ili da si samo bio najbolji mladi fizičar u Srbiji tokom te tri uzastopne godine. Ti si istovremeno u dve od te tri godine kad si bio među trojicom najboljih fizičara u Srbiji, ti si išao i na takmičenja iz hemije, je li tako? Da. Ti si istovremeno bio i među najboljim hemičarima s tim što nisi osvajao prvo mesto. Pa da, ja sam u sedmom i osmom razredu sam se isto takmičio iz hemije, uvek sam išao na republička takmičenja, samo je bio problem, ne znam, u sedmom sam bio 14. u 8. 10. u prvoj godini 8. U Srbiji, ali nisam ulazio u one kriterije. Uvek mi je ispala za poen dva nagrada, ali tako? Da, nagrada se daje za prva tri mesta, je li tako? Ti si jedne godine imao i treće mesto iz hemije. Da, u prvoj godini. Samo je tu problem što nekako u srednjoj školi nisam, više sam se posvećivao fizici, manje hemiji. Međutim, kako sam ja i kasnije odlučio da studiram hemiju, je zapravo proizašlo iz Petnice. Odnosno,
kada sam u trećoj godini otišao na seminar hemije u Petnici, sam zapravo video koliko je to šire nego ono što ja znam samo za takmičenje, samo teorija. Kada sam video koliko su dobro opremljene laboratorije, šta se sve podrazumeva pod eksperimentalnom hemijom, ne samo ono promjena boje iz žuto u plavo itd. Tako da na osnovu toga sam ja kasnije odlučio da studiram hemiju. Šta ti je istraživačka stanica Petnica donela? Pa istraživačka stanica Petnica je bila tu, kao što rekoh malo pre, da mi probudi motivaciju, želju da upišem dva fakulteta. Našao sam podatak da je tvoja majka Ljubinka takođe bila učesnik programa za nastavnike, odnosno seminara za nastavnike u istraživačkoj stanici Petnica. Jeste. Jel te i tu ona pogurala i rekla ti idi sine, tamo je zanimljivo, lepo ili si možda sam stigao do toga da ideš u Petnicu? Pa ne sam se trenutno, rekao sam da sam u drugoj godini prvi put čuo za hemiju i da sam tada aplicirao, ali već u trećoj godini zapravo bila situacija da ja u drugoj godini na seminaru hemije, geologije, pardon, ja sam toliko bio tužan zato što se u biblioteci kada idu predavanja iz hemije, odnosno tad je bio seminar eksperimentalna biologija i hemija, gde gledamo ono što mene zanima, a ja nisam na tom seminaru. I onda sam ja tada pitao rukovodilaca programa hemije da li postoji mogućnost da se nekako prebacim ili itd. Međutim, to mi nije odobreno i ja sam te godine, iako sam bio pozvan na vežbovni seminar, ja sam odustao, zato što jednostavno znam da me te stene, kako sam tad pričao, nisu zanimale. Tako da, u trećoj godini... Čekaj, a otkud ti na programu geologije, ako je hemija ono što te zanima? Pa očigledno, moja prijava tad nije bila toliko dobra da me prime na hemiju. I više sam odgovarao verovatno o profilu geologije ili je napravljena greška. Mislim, to se statistički, mislim, velika verovatnoća sad na osnovu samo prijave. Jesi li ti u tom trenutku već najbolji fizičar kada te oni ne biraju za hemiju? Nisam još. Nisi. Izvoli. Tako da, ta treća i četvrta godina je bila ključna da, mislim, da sam baš zavolao hemiju i mnogo stvari sam naučio. I onda sam ja jednostavno došao u situaciju da ću sad upišem samo elektrotehnički fakultet i da svo ovo znanje koje sam stekao i iz porodice, to je od majke i brata, i kroz takmičenje u osnovnoj i srednjoj školi, i kroz Petnicu bacim u vodu, ili tako? To je niz vodu. E sad, ja sam onda dobio podatak, izašla je lista da sam oslobođen polaganja prijemnih ispita i na fizici. Čekaj, je li bila možda hemija, Petnica zbog nečega još značajna u tvom životu? Pa, mislim da smo to rekli, tu sam upoznao i svoju devojku na seminaru hemije, koja je sad i na fakultetu sa mnom. To je još jedna od stvari koja je bila, mislim, značajna. Tako da ne znam Koja bi imena izdvojio iz Petnice? Iz Petnice bih izdvojio Miloš Pešić na seminaru hemije, rukovodilac programa, Ljubica Perić, Buba, kako se i poznaju, i Nina Jevtić. Znači, to su rukovodilaci programa hemije koje su bili tu da me motivišu, da mi sad kasnije nakon srednjoškolskog obrazovanja daju priliku da budem i student saradnik. Ja sam tek danas saznao podatak koji je veoma zanimljiv. U poslednjih nekoliko meseci ti si taj o kome su skoro svi mediji izveštavali, je li tako? To je Nemanja Aksić, skromni momak iz Bora koji je za 4 godine završio 2 fakulteta i tako dalje. S tobom u vezi se pominje Petnica i tako dalje, a onda sam saznao da si ti zapravo jedan od dvojice momaka, tako da postoji još jedan momak, da taj momak pripada takođe tvojoj generaciji, on se zove... Vojislav Gligorovski. Vojislav Gligorovski, i ono što vam je zajedničko obojici, to nije
gde ste živeli i kako ste se školovali. Vojislav dolazi iz matematičke gimnazije iz Beograda. Obojica ste završili fakultete za 4 godine, a o njemu izgleda nijedan medij ništa nije doneo niti izveštao. Pa zašto već na doktorskim studijama u Švajcarskoj? O, nebitno, ali je činjenica da ste ove godine ste obojica praktično završili. Da. Znači, vas dvojica ste završili po 2 fakulteta, je li tako, za 4 godine. Da. Ti hemiju i ETF. A on ETF i molekularnu biologiju. Znači, on biologiju praktično i ETF takođe. A ono što vam je zajedničko jeste da ste obojica Petničani. Tako. Znači, obojica ste proveli godine u istraživačkoj stanici Petnica i obojica ste bili na programu hemije kod istih ovih ljudi koji si ti sada nabrojao. Znači, šta si rekao? Miloš Pešić, Ljubica Perić, Buba, da, i Nina Jevtić. Znači, ovih troje ljudi, Petnica sa svojim mehanizmom, su očigledno odlučujuće ili bitno, ako ne odlučujuće, ali bitno uticali i na čoveka koji se zove Gligorovski. Vojislav. Tako. Znači, ne samo na tebe. Šta ti je, zahvaljujući ovim takmičenjima i zahvaljujući Petnici, šta se desilo sa upisom na fakultet? Nisam siguran ko je to mesec, ali verovatno je bio maj, čini mi se, 2014. godine. I sad izlazi rang lista, mene majka zove i kao, evo, izašla je rang lista koji su oslobođeni polaganja prijemnih ispita iz hemije i iz fizike. To jest na svim fakultetima gde se polaže fizika. Čekaj, kad si doneo odluku da ćeš upisati ETF? ETF, to sam u drugom, trećem srednje škole. Razredu srednje škole sam već znao da ću da studiram elektrotehnički. Prevashodno zbog fizike, tako, kada sam ostvario ove rezultate. Ja sam već u trećoj godini, kada sam osvojio tad treću nagradu na republičkom takmičenju iz fizike, znao da sam oslobođen polaganja prijemnog ispita na ETF-u. A kad si doneo odluku da ćeš upisati i hemiju pored toga što upisuješ ETF? To je usledilo baš tad, u maju 2014. godine. Dobro, meni je tvoja devojka rekla da si još 2013. godine rekao da će studirati 2 fakulteta među svojim vršnjacima, polaznicima seminara u Petnici. Znači, oni su čuli o tebe godinu dana ranije i čudili su ti se, mislili su da se šališ, mislili su da se razmećeš. To valjda kad u grupi vršnjaka, kada još niko ne zna tačno šta će studirati, pojavi se jedan koji kaže ja ću studirati 2 fakulteta. Sad, je li bilo 2013. kao što kaže Milica ili je bilo... Pa ja nisam siguran, moguće da ona je stala na mlađu godinu dana pa ima svežije pamćenje, tako je. Moguće da je tad, ali tad je, ako je bilo, bilo je kroz šalu, da se razumemo. Ono, kada sam ja konačno odlučio da ću da studiram i hemiju, je tad bilo u maju 2014. Iako su moji roditelji bili delom protiv toga. Mislim, to je previše velika obaveza, nećeš da završiš ni jedan fakultet, izgubit ćeš se u tome. Ajde, vidimo, to je sad ona situacija kada je 4 godine ranije negovan već imao probleme na poslu, je li tako? Da. Već je poznato da je vlada bolestan, da. Je li tako? I onda im se pojavljuješ, u svemu tome se pojavljuješ ti i kažeš ja bih u Beograd ne na jedan nego na 2 fakulteta. Kako su reagovali? Kako je vlada reagovao? Šta ti je majka rekla? Čini mi se da iz cele porodice da je brat taj koji ima najviše poverenja u mene. Mislim, koji je siguran da ako sad ovo zacrtam da ću to da... Mislim, naravno da i roditelji donekle sumnjaju, što je u prirodi roditelja. I čak možda se oni izgube u tome da najbolje žele svoje deci. Nemanja, mi svi smo zabrinuti da li će naša deca, pričamo o normalnoj deci, završiti taj jedan jedini fakultet u roku koji su upisali. Da li će dati jedan ispit, da li će dati sve ispite u roku, a tvoji imaju posla sa nekim ko odlučuje da upiše 2 fakulteta, pa će u svakom roku imati dupli broj ispita, imaće dvostruke obaveze u semestru. Ja sam prosto, mi je neverovatno šta su tvoji morali sve podrazumevati i strpiti. Pa, razmišljajući o tome šta sve tebe čeka. A jeste svakako, i u prvoj godini, mislim, vi odlazite u glavni grad Srbije, 2 miliona ljudi i više, sad ne znam nijakoliko, u studentskom domu, predavanja, potpuni stranac, jel tako? E sad, meni uvek majka i ona kada se čujemo, mi smo se uvek čuli jednom dnevnom minimum,
bar u početku, ali tako. Uvijek je kao, ako ne stigneš na hemiju, nema veze, ETF ti je prioritet, ovo kad stigneš, stigneš. Kao i odustani nije problem, kao ako ti se toliko studira, završi ETF pa onda posle hemiju. Međutim, ja sam znao da prevashodno neću ni da izgubim 4 godine života posle na studiranje, ako mogu tada objedinim u 4 godine. Tako da imao sam podršku već kasnije kad su krenuli ispiti. Kad se završila prva godina, ja sam dao 23 ili 4, nisam siguran, od 25 ispita. Šta si im rekao kad ste rekli, nemoj Nemanja? Pa ne. Nisi posumnjao u sebe? Pa ne, nisam ja. Zato što ja kad postavljam neki svoj cilj, trudim se da budem što iskreni, da kažem, prema sebi. Koliko je to moguće da se realizuje. Znao si 2014. da možeš da završiš 2 fakulteta da, paralelno. Da, znao sam zato što zašto sam video jednostavno da postoji prostor da se to realizuje. Moji roditelji, kao što sam rekao, znači, otprilike nisu bili na početku za to i onda su kasnije kad su vidjeli da se prva godina uspešno završila, da ja onda su mi bili ajde ovo, ono, tako da oni su svesni toga. Moj brat lud skroz. Upisao 2 fakulteta. Da, to je, pa je znači, to je ono što je vlada, što je vlada tad napisao i 4 godine kasnije je vlada... Moj brat lud skroz završi, da, fakt. To jeste bila poenta. Mislim, tu su bile razne dogodošnje i šta je sve, koji su sve problemi bili kroz studiranje. Ajmo da vidimo upis. Znači, ti si mogao da upišeš 2 fakulteta jer na jednom od ta 2 nisu tražili originale, nego su tražili kopije, je li tako? Kopije, i bio si oslobođen prijemnog ispita, kao što su oslobođeni svi oni koji donose prvo mesto sa... Jedno od prva 3 mesta. Aha, jedno od prva 3 mesta. U trećoj i četvrtoj godini srednje škole. Znači, nisi morao da polažeš prijemni praktično, je li tako? Imao si sreću da je jedan od ta 2 fakulteta dozvoljavao kopije, to inače ne dozvoljavaju, je li tako, svi fakulteti. Pa da, nisam siguran to koji fakulteti dozvoljavaju, koji ne, ali čini mi se to je bio ponedeljak. U 9 ujutru sam ja već bio na elektrotehničkom fakultetu, tamo su tražili na uvid originale, ali im ostavljamo kopije dokumenta, dobio sam indeks, pečat da sam na budžetu, sve regularno, onda sam odmah, već stigao kad 15 do 10 sam bio na hemijskom fakultetu, upisao se, dobio, ostavio originale i dobio opet indeks da sam na budžetu, na teritu budžeta Republike Srbije za fakultet, ali tako, da država financira. I šta se dešava? Pre toga sam ja shvatio da mislim, video zakon da on ne dozvoljava da student studira paralelno 2 fakulteta o trošku države na istom nivou studija. Što znači da bih ja mogao da studira master i neke osnovne studije paralelno i da to finansira država. I 6 dana posle ili tako nešto, nedelju dana posle je upisa na fakultet, na fakultete, usledio poziv iz studentske službe hemijskog fakulteta gde oni meni nude 2 opcije. Jedna je da ostanem kod njih na teret budžeta na hemijskom fakultetu, a druga je da se ispiše. Zato što u prvoj godini na hemijskom fakultetu ne postoji status samofinansirajućeg studenta. A na ETF-u, koji je elitni fakultet, na kome većina ljudi koji su primljeni su odlikaši, Vukovci i tako dalje, to dozvoljavaju. Znači, oni dozvoljavaju da i fotokopije i dozvoljavaju da se bude na... Mislim da je to razlog zašto je veći broj studenta na elektrotehničkom fakultetu u odnosu na hemijski. Mislim, koji upisuju i koji su zapravo studenti. Ali nisam siguran... Zar nije tačno da hemijski fakultet nema dovoljan broj studenta u stvari? Pa da nema, da. Da moraju da navlače svaki put i onda još pa, otežavaju da upis i glume primadonu. Da. Da. Pa... Glume primadonu.
pa sad da li glume primadonu ili ne, ali svakako je da, ne znam kako je to regulisano i da li to statut fakulteta odlučuje ili ide sa univerzitetom. Znači, uglavnom, uslov ili si kod nas ili odustane od jednog fakulteta, to ti postavljaju sa hemijskog fakulteta. Da, znači, gospođa iz studentske službe mi je ponudila te dve opcije. Znači, ne postoji opcija da ja studiram samo finansirajući na hemijsku. Tvoji su se obradovali, sigurno. Pa, verovatno jesu. Ali, eto, ja sam tu mogao da kažem, ok, odustajem i to je to. Međutim, ja sam insistirao da je to besmisleno, obzirom da sam imao maksimalan broj poena na prijemnom iz škole, znači 100 poena, bio sam oslobođen polaganja prijemnog ispita. Ja hoću, insistiram da želim da studiram samo finansirajući. Onda sam razgovarao tad sa nekadašnjim prodekanom za nastavom Radom Vaušić i ona mi je izašla u susret da meni omogući da studiram samo finansirajući. Tako da eto... Na ETF? Ne, na hemijskom. Znači govorimo o studentskoj službi i organizaciji za upis na hemijskom fakultetu. Ajmo samo da vidimo. Ti dolaziš na fakultet kao neko ko je Vukovac, je li tako? Neko ko je đak generacije, čak i sportista generacije. To su sve priznanja koje imaš. Imaš ova republička takmičenja, je li tako? Ti imaš maksimalni broj bodova na prijemnom. Tako, ti si praktično prvi ili deliš prvo mesto na prijemnom na oba fakulteta. Je li ovo tačno? Da. I tebi se ne dozvoljava da studiraš o trošku države? Da. Iako si prvi na prijemnom? Tako, na osnovu zakona o visokom obrazovanju. Ajmo da vidimo. Člana, čini mi se, 92. Ne, član je 88. Pa, blizu. Član je 88, on zapravo jednu užasnu stvar kaže. Možeš da studiraš dva fakulteta, ako si jedan završio i upisao postdiplomski, pa možeš iz početka da studiraš još jedan, a ne dozvoljava istovremeno studiranje dva fakulteta. Jel ti imaš objašnjenje zašto je to tako i po kojoj logici neko kad završi jedan, država će da mu plati još jedan, a ne dozvoljava da se dva fakulteta studira? Moje mišljenje da to treba da postoji možda samo za studente prve godine fakulteta. Zašto? Zato što postoji sledeća situacija. Vi ste maturant koji želi da upiše elektrotehnički fakultet. Ok. I sad šta se dešava? Vi ne upadnete na teret budžeta, već ste na statutu samofinansirajućeg studenta. Ok. Ali ste paralelno konkurisali i polagali prijemni ispit na fizičkom fakultetu, na primjer. Mislim, sad navodim primjer iz, realan primjer iz koji znam. Ako ste na teret budžeta, onda imate sva ona prava koje imaju studenti na teret. Jeftinija menza, jeftiniji dom, itd., itd. I onda vi vodite se da ste upisali fizički fakultet, okay? A ovde ste na ETF-u samofinansirajući i završavate svoje obaveze. I na taj način vi imate... imate status budžeta na fizičkom fakultetu i sva prava koja stoji ide za studente koji su na budžetu, a hoćete da već od sledeće godine postignete to da već u drugoj godini na ETF-u budete na budžetu. Nemoj dalje da se trudiš, nisam te ništa razumeo, nisu ni naši gledalci, ali ti nemoj da se zbog toga brineš, mi nismo završili dva fakulteta, tako da mi prosto nije jasno šta si hteo da kažeš, ali ti nemoj da se trudiš da ovo objašnjavaš. Bitna informacija je da ti moraš da platiš iz svog džepa oko 1000 evra školarine. Zapravo ne ti, nego moraju da plate negovani ljubinka, je li tako? Oni moraju da oduzmu iz porodičnog budžeta u prvoj rati negde oko 20 i nešto hiljada, da bi ti mogao da studiraš i svoj drugi fakultet. Nemaš stipendiju, je li tako? Da. Jesi li imao stipendiju tokom? Nisam imao. Sve su oni plaćali. Sve su oni plaćali. Hajde vidimo, dom je jedan, taj trošak, bar hrana i ostalo je jedan. Pa da, svi studenti, jel tako? Ali znači vi ste morali iz kućnog budžeta da plaćate školarinu tebi, udžbenike i sve ostalo. Da, svakako. Jel si imao kakvu pomoć od Skupštine opštine Bor? Ne, Skupština opštine Bor nikada nije izašla u pomoć. Čak je bilo i situacije sada, kada sam završio dva fakulteta, da su oni bili poslednji koji su me pozvali na intervju, na gostovanje u njihovoj emisiji itd. Zašto je to tako, mislim, ne bih da polemišem, ali verovatno ima neka pozadina. Ali dobro, nećemo sad u tom. Zašto je
Hoćeš da kažeš da bi ti mogao da plaćaš cenu nečega što je tvoj otac uradio? Pa da, verovatno u Plozni. Bio je skandal relativno skoro. Neki su ljudi hapšeni zbog zlatnog mulja. Muljali su nešto sa zlatnim muljem u RTB Boru. Znamo da odavno postoji problem sa tim muljem. Je li tvoj otac kriv zato što nije imao nikakve veze sa onima koji su učestvovali u toj operaciji iznošenja i krađe zlata iz Bora, ili je nešto drugo u pitanju? Pa verovatno smo svi automatski... Zar je moguće da je Bor pod kontrolom jednog čoveka, recimo? Pa moguće. Pa da onda je to razlog što ti ne gostuješ u Boru ili što se o tebi ne čuje i u lokalnim medijima? Pa, nažalost, hajde da verujemo da nije moguće, ali nažalost, svako postoji mogućnost, verovatnoće da to zapravo jeste razlog. Jer zamislite da vi, mislim, kada sam završio dva fakulteta, kada je medijski to krenulo sve, to je trajalo dve nedelje do poziva, odnosno ponude posla od strane ministra prosvete gospodina Šarčevića. Kada sam dobio taj poziv, je usledio novi talas medija i tek tada se javio RTB, ja se izvinjavam, televizija Bor, koja želio sa mnom da napravi neki prilog itd. Pa znači javili su se ipak? Pa da, javili su se, ali ako ste posle dve nedelje, ali tako, koliko traje ta medijska pažnja u prvom naletu, vi koji ste odgovorni za mlade, koji treba promovišete neki uspeh, ja koji sam tu odrastao, koji sam završio osnovnu školu, srednju školu i doprineo toliko da tek na taj način dobijem poziv, mislim to... Sad ću da te dovedem u neprijatnu situaciju. Nisi li 2014. godine u leto dobio laptop od Skupštine opštine Bor? Jesam. I to je prelep gest. Mislim, rekao si malo pre da nisi dobio ništa. Se tebi dešava da ponekad... Neki sitan detalj iz sobstvene biografije ili iz toga šta su ti drugi učinili ili ti drugima učinio, zaboraviš? Pa svakako da, ali verovatno sam, nisam se sjetio tog detalja zato što na osnovu svih onih uspeha koje sam postigao nisam tolike nepažnje, ali neku motivaciju dobio. Svako je to lep gest od bivšeg, čini mi se, predsjednika opštine da dodeli najboljim studentima, učenicima generacija srednjih i osnovnih škola laptop, i to je nešto na čemu treba i da se zasniva za mnogo manje stvari. Skupštine opštine nagrađuju svoje učenike i pomažu im. Kako je moguće, pored onoga što se zove bolonjski proces, a u bolonjskom procesu se insistira na redovnom dolasku na nastavu, na pohađanju vežbi, prisustvu predavanjima, kolokvijumima i tako dalje. Kako je moguće istovremeno biti i na jednom i na drugom fakultetu? Zar je moguće ono što se u fizici smatra nemogućim, biti istovremeno na dva različita mesta? Kako si ti uspeo, ajde na stranu, to neko ima kapacitet da uči, da položi duplo veći broj ispita. 80 ispita si položio. Umesto da skupiš 240 onih SPB poena, ti si skupio 480. Je li tako? Da. E, kako je moguće da si bio fizički prisutan i u jednoj zgradi i u drugoj zgradi? Kako je moguće da si u dve slušaonice slušao predavanja? Ili bio na kolokvijumima i tamo i ovamo? To je deo koji meni ostaje kao potpuna zagonetka. U neku ruku i meni. Zašto? Zato što... Mislim, bilo je raznih situacija. Zamislite, kreće semestar, ja napravim, izađu rasporedi časova na ETF-u, na hemiji, i ja sad to treba da iskombinujem. Ja napravim jedan plan da pokrijem, znači od 8 ujutru, mislim to je bilo u početku, od 8 ujutru do 8 uveče, da što veći broj predmeta iskombinujem, da pohađam itd. Jer je na snazi, jel tako, Bolonja. I ono stanje devojka 0 od 0, jel tako? Pa u tom periodu... Izvini, o prvoj godini pričam. Da, da. Izvini što sam te prekinuo, isplaniraš sve? Da, ništa. Isplaniram sve i onda šta, studenti, hajde da pomerimo ovaj predmet tad, nama više odgovara, ili profesor, hajde ovo, i onda tu nastaje apsolutni haos, ali tako. I onda ja pravim selekciju takvu da izaberem, to je one predmete, bez kojih ne mogu da steknem uslov za polaganje ispita. Odnosno, na hemiji, svi predmeti uglavnom, posle u
sredina druge godine, a i naviše, neophodno je da položite sve laboratorijske vežbe. Odnosno da na svakom terminu budete prisutni. Tako da u startu sam to morao da odvojim kao neophodno, kao obavezno. Imao sam sreću da na ETF-u predavanja nisu bila obavezna, ali kada dođe kolokvijum, znate, ne znate. To je bilo olakšavajuća okolnost, ali sam imao isto tako slučaj, ja se izvinjam, na hemiji, gde imate profesora koji vam izgovara da, koji postavlja takav uslov da ispit, predispitne obaveze, nose 30 poena od 100, a ispit 70. Ja izlazim na ispit, uradio sam, ne znam, više od 90%, znači je tipa 67-8 poena od 70, i ona meni, odlazim kod nje, kažem da studiram dva fakulteta itd. itd. Ona meni odgovara da su to dva teška fakulteta, da ja moram se odlučim na koji ću fakultet da studiram, to jest da pohađam itd. Meni u tom trenutku nije bilo jasno, ok, ako nećeš da izađeš studentu u susret, zašto imaš za pravo da se baviš njegovim privatnim životom, odnosno ono što on radi u slobodno vreme, jer svakako ETF je bilo moje slobodno vreme i odnosu na hemiju. Ali to me je malo iznerviralo i isfrustriralo. To je bila prva sedmica koju sam dobio i prva manja ocena od 10 iz tog predmeta, i onda sam shvatio da ja na to ne mogu da utičem. Znači, jednostavno, profesor je takav, on postavlja svoj kriterijum i sad oni koji su samo prisutni na tim predavanjima i teorijskim vežbama osvoje 30 poena i onda im je neophodno još 20-ak da skupe kako bi dobili ocenu 6. I tako da je to po meni bilo baš razočaravajuće, ali sam shvatio da to ne treba da me ometa i nastavio. Kad su vodili Bolonju, rekli su nam da ona treba da obezbedi ono što nismo imali u starom sistemu školovanja, a to je da student provodi 8 sati dnevno na fakultetu i učeći, 8 sati u odmoru i 8 sati spavajući. Jel to istina danas? Jel funkcionišu fakulteti tako da se samo 8 sati dnevno uči i boravi na nastavi? Znači, ukupno da nisi obavezan prema fakultetu više od 8 sati? Zavisi od fakulteta. Znači, zavisi od fakulteta. Koliko si na hemiji u proseku bio dnevno? Na hemiji sam sigurno, možda u prvoj godini ne, i delom druge, ali u trećoj i četvrtoj godini sam, čini mi se, na hemiji bio 3 puta više nego na ETF-u. Odnosno, to je bilo, nekad laboratorijske vežbe traju po 6 sati, neka predavanja, to je bilo po 10. Koliko je to vremenski, dnevno? Pa, verovatno 10 do 12 sati, zavisi od dana do dana. Ali te laboratorijske vežbe su mi bili najveći problem. Jednom prilikom si u intervju, jednom si izrekao sledeću rečenicu, pa te molim da je objasniš, da bismo znali na šta si mislio. Kada dođem u dom uveče, misliš na studentski dom Lola, tako, u kome si. Znači, kad dođem u dom uveče, umoran sam, oni rastvarači, gasovi, 3 tačke. Šta znači ovo, oni rastvarači, gasovi? Aha, pa postojeći, mislim, jel to pričaš o nekoj vrsti trovanja ili šta, iscrpljivanja zbog hemikalija? Tako je, delom da. Mislim, vi imate studente koji prolaze na tim organskim sintezama ispred te laboratorije koji komentarišu, jao bože, šta je ovo? Hoćeš kažeš, prolaze hodnikom? Hodnikom, ali tako, da. Mi studenti koji smo na tim predmetima u tim laboratorijama koje radimo te laboratorijske vežbe, jednostavno oguglamo na to. Znači, mi više posle 6 sati tih 3 ili 4 ili koliko traju, mi više ne osjećamo taj miris. Mislim, problem. Ali zato uveče kada dođeš u dom, šta je ovo što ti ovde kažeš? Oni rastvarači gasovi. Pa, problem to ostaju neke posledice satima kasnije? Pa, ostaju posledice svakako. Kada vi radite sa, ne znam, isparljivim rastvaračima koji direktno deluju na vaš centralni nervni sistem, mislim, posle toga vam se automatski spava ili šta ja znam. To je delom problem što neke prostorije i laboratorije nisu dovoljno, odnosno ventilacioni sistem nije
na zavidnom nivou. Vi imate neke orman da stoje hemikalije koji uopšte nema ventilaciju i kada vi otvorite ta vrata da uzmete hemikaliju, on vas, ovaj, gas, odnosno dim vas odmah naleti na vas, znači odmah udišete to, inhalirate. Ajmo samo da predupredimo jednu eventualnu nezgodnu situaciju. Shvatam da sam te možda doveo u nezgodan položaj perspektivno. Ti si u ovom trenutku student master studija na istom tom fakultetu, o čijoj jednoj od laboratorija, koliko ima laboratorija na hemijskom fakultetu? Pa nisam se sigurno, ima dosta, zavisi koja katedra. Znači u jednoj ili u nekim od tih laboratorija su uslovi koji nisu baš preporučljivi ili ne odgovaraju možda standardima. Tako je. Mislim, vi imate, na primjer, laboratoriju u Petnici. Da. Te imate kapele koje su, prostorije koje se... za skladištenje hemikalija koje... Ja sam završio društveni fakultet, kapela je mesto gde se čuva umrla osoba. Digestor, digestor ili kako mi nazivamo kapela, odnosno prostorija, gde, prostorija, pardon, objekat koji izloči vazduh i sve ono što ispara, tako. I ne samo te, mislim, imamo i mi digestore, da ne shvate gledalci pogrešno, digestore je na fakultetu itd., ali je problem što oni ormari, one prostorije gde se skladište hemikalije nemaju ventilaciju. U Petnici se sve to ventilira, tako. Petnica namenjena srednjoškolcima ima bolje uslove za rad i bezbednije uslove za rad sa hemikalijama i za rad ljudi u laboratoriji nego što ima Hemijski fakultet u Beogradu. Pa ja bih rekao da. Kako je za to vreme bilo studirati na ETF-u? Turbulentno. Turbulentno? Pa da, mislim, dođe tu... Jesi li na ETF-u možda bio u prilici da radiš neke praktične stvari? Da promeniš osigurač, promeniš prekidač, pa ne, staviš utičnicu na kabal, recimo, one stvari koje većina nas nauči živeći u stanovima ili živeti samo. Ili radite nešto praktično ili se bavite uglavnom teorijom? Pa, postoje još oni profesori koji su orijentisani ka tome da studenti vide nešto, da se angažuje u nekoj... Pa si šta si rekao, postoje još? Pa da. Kao da je u pitanju vrsta koja izumire? Pa, nažalost, da, zato što su oni posvećeni svom radu, svojim doktorantima itd. Delom, ne znam, od treće godine sam video nešto od praktičnog rada, ali to je baš minimalno u odnosu na to što rade neki drugi svetski univerziteti itd. Ali sa druge strane, mi imamo toliko dobru podlogu teorijsku da su neki univerziteti sa strane fascinirani šta mi sve znamo. Tako. E sad je pitanje osoba koliko je, da kažem, prilagodljiva da to što zna teorijski sprovede eksperimentalno. Koji je fakultet bilo lakše studirati? Lakše. Je li moguće uopšte govoriti o tome? Je li moguće porediti dve tako različite discipline, odnosno dva tako različita fakulteta? Pa nisam siguran da može da se poredi, zato što sa jedne strane, ako bih stavio ono good bad, znači dobre stvari jesu na ETF-u što predavanja nisu bila obavezna, ali... Profesori su fleksibilni. Znači. Fleksibilni, tako je, ali... Nisu vas trovali... Nisu nas trovali, tako je. Nisu vas izlagali struji. Pa, da. Pitanje šta bi bilo da jesu. Ja sam u srednjoj školi morao da uhvatim jedan kraj kabla koji je vodio sa dinama mašine, da se uhvatim za ruku sa momkom do sebe i celo odeljenje bi se tako uhvatilo za ruku, a onda bi nam profesor na kraju zavrteo dinamo mašinu da naučimo šta je struja. Vi, pretpostavljam, niste imali takve profesore. Pa nisam, mislim, ja sad zavisi vjerojatno koji je smer. Ja sam završio smer fizička elektronika, ali u nazivu, znači, ETF. Ajmo da vidimo, šta je tačno? Pazi, svi vi koji dođete sa ETF-a, okay, uključujući Fakultet tehničkih nauka u Novom Sadu, svi ti iz tih disciplina nosite zajedničku titulu inženjera elektrotehnike i računarstva, je li tako? Da. Iako vi međusobno učite stvari koje na tim vašim smerovima koji su prilično različite. Kakve veze imaš ti sa računarstvom, recimo? Koji je tvoj smer u stvari bio na ETF-u? Pa to sad zavisi od akreditacije, ali tako? Na ETF-u pri upisu vi možete se opredelite za smer elektrotehnika i računarstvo, i, to je smer ili department kako god, i softversko inženjerstvo.
Znači, studenti koji su na softverskom inženjerstvu, to je suvoparno programiranje. Dobro, a šta si ti odabrao? Ja sam završio, prve dve godine su, prva godina je opšta, u drugoj godini sam izabrao smer fizička elektronika i u trećoj smer biomedicinsko i ekološko inženjerstvo. Biomedicinsko? I ekološko inženjerstvo. Zašto u nazivu titule? To je stvar koja je srodna sa tvojim studijama hemije, je li tako? Da, svakako. Mislim, to je inicijalno sam ja želao kad sam upisivao ETF. Pokušao si da izvučeš ono što je srodno i ono što povezuje ove dve discipline, je li? Da, tako je. Tako da na hemiji, na ETF-u taj naziv računarstvo, diplomirani inženjer elektrotehnike i računarstva, potiče zato što smo na prvoj godini i na drugoj imali predmete iz programiranja, ali tako. A i tokom, u trećoj i četvrtoj godini fakulteta, tokom specijalizovanih predmeta za ne znam ja koje oblasti, uvek vam se provlači programiranje. Znači, bez programiranja... Negde sam našao da si ti zapravo od svojih vršnjaka ili od mnogih krio podatak da studiraš dva fakulteta. Da, to je tačna informacija. Ajde vidimo, koju ste našli. To je ono što me iznenadilo. Sad, moj utisak ili bar ja sa mojim mozgom, kad bi bio u tvojoj situaciji, ja bih voleo da svi znaju da studiram dva fakulteta, ja bih mahao sa time svuda. Šta je to kod tebe, znači, zbog čega nisi hteo da ljudi znaju? Prevashodno zato što se drugačije gleda, ne strane da sam ja štreber, što ste rekli, buljiča, itd., itd. Nerd. Da, nerd. I već zato što na drugačije profesori neki gledaju na vas. Znači, ja sam imao situacije, malo pre sam navao primjer, ali sam imao i situacije gde profesorka jednostavno ili asistent jednostavno vas na neki način maltretira jer zna da sam studirao dva... Traži od tebe više nego što bi... Pa ne samo... Ne da traži više. Nije problem da on traži više. Nego je problem što onda ako ne daćete taj dan, neće isto da se ponaša prema vama kao i prema nekoj drugoj osobi koja nije došla taj dan na vežbam. Razumete? To je ključni problem. Znači, ali na svu sreću bilo je profesora kojim se zahvaljujem, koji su izlazili u susret, koji znaju da ja jednostavno gubim vreme na tim predavanjima ili na vežbama. Ja sam imao situaciju u prvoj godini, profesorka Maja Šumar na opštoj hemiji. Ja se nadam da me ta profesorka neće tužiti ili televiziju Mars zbog onoga što ćeš sad reći. U dobrom je kontekstu. Tako da, dobri. Profesorka koja na prvim predavanjima postavlja najteži zadatak. Ona nas inače sve zna koji smo se takmičili tokom srednje škole. Ja izlazim, uradim zadatak i ona meni i koleginici kaže vi niste više u obavezi da prisustvujete. Zato što je jednostavno taj kurs namenjen i za one studente koje dolaze iz, ne znam, tehničkih škola, koji su želeli farmaciju da upišu pa nisu uspeli i neki osnovi. I zašto bih ja sad morao da zadovoljim sujetu profesora da budem prisutan? Znači, to je korektno i to je zdravo. Koliko je bilo još profesora poput Maja Šumar? Pa bilo je... Je li ih bilo prvo? Pa bilo je još par profesora. Bilo je da nisu pravili problem. Nemanja, jesi li padao? Jer znaš šta je pasti ispit? Naravno. Padao si. Bilo je situacija, na ETF-u je bilo, čini mi se, iz matematike 1, oblast, ne znam, redovi i polinom. Ja naučim sve iz polinoma, pričam za teoriju. Tu postoje neki uslovi iznad pola teorija, iznad pola zadaci i onda tako možete da položite. Možete imate maksimum na zadacima, a ako ne pređete polovinu teorije, padate automatski ispit. Ja sam naučio samo polinome, I eto, tad sam pao. Bilo je zanimljivo. U moje vreme to se zvalo izaći na ispit na blef. Je li to ta situacija? Jesi li izašao na blef? Pa nije baš blef. Ako vi naučite 75% gradiva... Dobro. Znate, bilo je situacija, eto, baš ste matematike 1, matematike 2, izlaze rezultati, ocena 5, broj poena 14, zadaci 14, teorija. I sad meni, ja znam da sigurno sam uradio više. Znači, maksimum 50-50. I sad ja šaljem mail profesorom, kao ne, to je neka greška, dolazim ja na uvid.
on je jednostavno moj indeks koji je 14-14, odnosno 0-0-14 kroz 2014 prepišu kao broj poena na zadacima i teoriji. I to se za divno čudo desilo, znači iz matematike 1, a na matematici 2, na primer, profesor nije uopšte pregledao teoriju, zato što sam tad uopšte nisam uradio te redove, a polinome sam sve uradio maksimalno. I tad je bilo ocena 5, ali da se javim na uvid kad sam došao, profesorka pregledala ovo i dobio osmicu, tako da nisam od onih... Čime je objašnjeno ono 14-14? Pa, jesu ti ispravili to? Da, naravno, mislim, položio sam taj ispit, ali... Je li to bio pokušaj da se s tobom šale? Ne, ne, to je samo verovatno greška u prepisivanju. Razumete, indeks 14 kroz 14... U redu, redu, samo razmišljam, moglo se nekom desiti greška sa nekim drugim brojevima, moglo je neko biti ozbiljno oštećen, a možda se... Moglo je, da, možda se ne primetim. Ti ili neko drugi. Da. Čega si se odricao? Hajde da vidimo, sviraš gitaru, zabavljaš se, ideš na časove plesa, pohađao si kurseve za dva strana jezika, pored ovih stranih jezika koje si učio u školi. Ti si ukupno učio 4 strana jezika. Da, znači u srednjoj školi sam učio francuski. Igrao si košarku za ETF. Jesam, u prvoj i drugoj godini, da. Visiš po kafanama. Postoji jedan snimak na kome se vidiš kako iz Bulevar Revolucije, bivši, ne znam kako se sada zove ta ulica, guraš kontejner sa smećem u sred noći. Recimo, posle ponoći ti guraš kontejner sa smećem. Ste sigurni da nije neka fotomontaža? Siguran sam da nije fotomontaža. Bilo je to neko dobro raspoloženje. Ti imaš vrlo lep i zabavan život izvan učenja. Evo, sad tek saznajemo da si ponekad umeo izaći na nešto što bi ličilo na blef, na neki ispit. Ali si se ipak morao odricati. Šta je to što ti je možda nedostajalo ili u čemu si bio uskraćen u odnosu na one koji su učili samo jedan fakultet, imali samo jedan ispitni rok, a ne dupli rok kao ti, a pritom kukali nama, roditeljima, bakama i dekama. Kako je to teško, ne znam bako da li će uspeti ili dajte mi za svaki položeni ispit po 10 evra. Pa dobro, sad nisam imao takvu situaciju, ali ne znam sad kako bih dao odgovor na vaše pitanje, zato što... Čega si se odricao? Ja trenutno osjećam da se nisam odricao stvari koje bih radio, to jest koje ne bih radio i da studiram jedan fakultet. Možda bih skrenuo pažnju na to da jednostavno manje knjiga sam čitao nego što sam čitao u srednjoj školi. Manje sam vremena posvetio za učenje jezika, osim... Nisi usavršio jezik. Nisam usavršio, tako je. Iz italijanskog, na primjer, sam u četvrtom srednji završio B1, evo sad do ovog dana danas nisam uopšte imao kontakt sa Italijom. Koja je poslednja knjiga koju si pročitao? Poslednja knjiga? Poslednji film koji si gledao? Sa filmom je drugačija situacija, zato što uvek kada odem kući sa bratom serije filmove, to uvek gledamo. Što se tiče knjige, poslednja koju sam pročitao je Harry Potter četvrti deo. Ne, mislio sam posle osnovne škole, da li si nešto čitao? A posle osnovne škole? Pa jesam, samo evo... Šalim se. Aha, to je sad ovako. Šalim se, ispašće da nisi čitao ništa u srednjoj školi. Da, da, da. Šta si čitao? Šta si čitao relativno skoro? Kad si čitao tog Harry Pottera? Pa, skrenuo bih sad, na primjer, pažnju ili situaciju. Kada sam diplomirao na hemijskom fakultetu, moji roditelji i brat su mi poklonili od, čini mi se, petog dela, jer sam do tad kupio delove, od petog do sedmog plus Cursed Child, najnoviji Harry Potter. Poklonili mi sve knjige uz čestitku poruku, čestitam, obrnuo si igricu i čestitam, sad si postao pravi Harry Potter. Zašto? Zato što sam ja imao običaj... Divno. Kada ja učim, spremam neki ispit, ja nekad se zanesem da se skroz posvetim, eto, pronađem verovatno da mi je lakše da čitam Harry Potter nego da učim, ne znam, dozimetriju zaštite od zračenja. To mi je bio tipa poslednji ispit na ETF-u. Tako da, taj Harry Potter, ne znam, nekako sam nostalgičan, to sam čitao kao i mali. Sjeća se prvi put kada sam ostao posle... Aha, ti si u stvari nedavno ponovo čitao, tako? Da, da, to je ono što malo pre nisi rekao. Da, da, nisam rekao. Nisam objasnio, ali pa u detinjstvu to prvi put je bilo ono kad mama i tata kažu kraj do 12 da ja prvi put ostajem do 3-4 ujutru čitajući Harry Pottera. Mama i tata su ti dozvoljavali da do ponoći budeš budan?
Ne, zavisi sad kad. Oni su obično do 10, do 11, 12. Verovatno posle kako starite, kako ulazite u pubertet, oni imaju sve manje živaca, tako da prepuštaju to. Kakvi ti se filmovi i serije sviđaju? Što se tiče... serije... Ono što sam sad sa bratom skoro gledao, to je Twin Peaks, sve ove tri sezone. U posljednje vreme, znači najnovija, to takav žanr, mislim, David Lynch je ono, skroz nerealan. Nešto tako, onda Sopranovi serija. Šta je još bilo uključeno? Film to zavisi. Schindlerova lista, na primjer. Schindler's List. Na primjer... Dobro, oni top 10 na IMDb, Backstreet Shoshenka i tako neki film, Harry Potter naravno. Slušaj, je li tačan jedan podatak koji sam čuo od tvojih drugova, i ovo sad pitanje može biti nezgodno, ali ćemo kroz njega pokušati da te legitimišemo kao nekoga koji ima ovakav ili onakav odnos prema nečemu što se naziva političkom korektnošću. Tačan podatak da si često na meti homoseksualaca? Na meti homoseksualaca, pa ne znam, možda to proizilazi iz toga da kada sam... Ne, tu nema ni tvoje krivice, ni tvoje zasluge, to je odnos drugih ljudi prema tebi, jasno, me zanima kako ti reaguješ. Pažnju, samo ovaj, fun fact, prvi maskenbal kada sam imao ja ne znam da li to osnovna škola, do četvrtog razreda, ja sam bio maskiran u devojčicu. Znači ja uopšte nisam bio prepoznao da je to maska, znači verovatno. E sad, ne znam, verovatno... Mama Ljubinka te je maskirala u devojčicu. Pa da, ja sam volao... Je li to ona žela da ima i čerku? Pa to je svakako da je želala čerku i zbog podrške i zbog kućnih poslovica. Drugačije je to kad ste vi sami u porodici gde su trenutni. Isto kao što bi muškarac sam... Dobro, ali to ovi momci, kršni, lepi, metroseksualci, ne mogu znati. Da si ti u osnovnoj školi bio maskiran. Da, to sam samo ja naveo kao činjenicu. Ti si očigledno neko ko se jednako dopada i devojkama i momcima. Jel ovo preferano kad sam rekao? Jel su to mene slagali kad sam se raspitivao? Pazite, ja ne vidim da se dopada momcima. Možda ovi sa strane to primete. Ja samo vidim kad mi neka devojka baci namig itd. Tako da... U mojoj prirodi je da to vidim. A sad ako ovo postoji, verovatno zbog moje šarmantnosti, da kažem, ili tako ponašanja, ako se dešava, ja zaista na to ne mogu da utičem. Hajmo na ovo poslednje. Što se izdešavalo ove jeseni, kad si praktično postao neka vrsta medijske zvezde. U septembru si završio hemijski fakultet. Da, 27. septembra. 9.17 ti je prosek, je li tako? Negde oko 20. oktobra si, jel nisam pogrešio za datum? 15. oktobra. 15. oktobra si završio elektrotehnički fakultet. I odmah si odlučio da nastaviš dalje, je li tako, studije, odnosno da sa osnovnih studija pređeš na master studije. Sad se ispostavilo da ovi fini ljudi sa ETF-a, koji su ti sve vreme zapravo bili podrška i oslonac i čija je širina omogućila da ti završiš i jedan i drugi fakultet, da su ti oni postali glavna prepreka. Nisi mogao, upisao si master na hemiji, nisu ti dozvolili zbog jedne, čini mi se, birokratske začkoljice, koja zvuči potpuno neverovatno. Znaš, zato što si položio previše ispita u jednoj godini, oni misle da je to prepreka da nastaviš master studije i na ETF. Da, zato što sam ja u četvrtoj godini... Ne moraš objašnjavati. Da, mislim, bilo bi isto konfuzno kao što sam objašnjavao ono za dom. Tako da, jeste, bila je prepreka. Verovatno kada, mislim, takva je situacija bila. E sad, u neku ruku i hvala im, jer čini mi se da sad imam više vremena i više vremena da razmišljam čime ću se baviti u daljem životu. Da bi to moglo da znači da nećeš nastaviti master. Tebi je zapravo mogućnost pohađanja master nastave na ETF-u odložena za jednu godinu, je li tako? Da. Ti ćeš za to vreme završiti master na hemijskom fakultetu. Tako je.
Pa mislim sad zavisi, ako ostajem ovde u Srbiji, ako planiram da upišem doktorske iz hemije ovde, svako ću upisati i master iz na ITF. Idemo dve stvari paralelno. Jedno je ponude koje si dobijao za posao, druga su ponude koje si dobijao za nastavak studija. Je li tačno da si imao nekih desetak ponuda što iz zemlje, što iz inostranstva? Da, da. Da se zaposliš odmah, čim je objavljen podatak da si završio dva fakulteta? Tako. Da si ponude stizale od Švedske i Volvoa pa do firmi u Srbiji koji su bile izvan Beograda i da ti nisi prihvatio ni jednu od njih? Što nisi prihvatio? Pa znate, ta ponuda, na primjer, u Švedskoj, da nastavim, da radim, više faktora uticala. Porodica, problemi, sad automatski sebi uskraćujem nastavak na dogradnju master i doktorskih studija. Zapravo tvoja želja da postaje osnovnik, znači završiš da, i master i doktorska. Svakako. Tako da su ti ovo nepotrebne, tebi su ovi ponude za posao zapravo ometanje. Pa u ovom trenutku da. Što ne znači da kasnije kada dobijem titulu mastera ili doktorske studije da se neću odlučiti na tako nešto. Bilo je ne samo ponuda u proizvodnji, odnosno u industriji, već i na fakultetima. Tako da moguće da ću u neku ruku da iskoristim neku praksu ove godine, to je sledeće godine, i u Singapuru ili u Americi, pošto je odatle bilo par ponuda. Prakse. Negde si napisao da radiš praksu u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti u njihovom tehničkom institutu. Tako je. Sam dobro zapamtio. Da, tu sam i zapravo uradio svoj... E, i pominješ dve ustanove za koje sam, kad sam to prvi put video, pomislio da preteruješ. Jedno je CERN, a drugo je Vinča. Pa za CERN, mislim, to sam i naveo kao posetu. Mislim, to je... Bio si na studijskom putovanju u CERN-u, tako, u Švajcarskoj. Mi, srednjoškolci koji smo ostvarili zapažen na rezultat... U redu. Društvo fizičara Srbije organizovalo putovanje. Što se tiče Vinče, bilo je par nekih kratkih seminara tokom srednje škole, neke radionice Vinčine, postoji velika saradnja fakulteta ETF-a sa Vinčom. Tako da smo dosta laboratorijskih vežbi, eksperimenata imali u Vinči. Kakve su ti obaveze sada na hemijskom fakultetu, na master studijama? Jel ti oduzimaju previše vremena? Pa sa delom, zato što postoje laboratorijske vežbe. Svakako da treba da organizujem vreme, ali je mnogo lakše, mislim, od dva fakulteta tokom osnovnog studija. Jesi li dobio ponudu iz Petnice možda? Pošto si rekao malo pre, dobio si ponudu da radiš na fakultetu ili tako nešto? Ne, nažalost nisam, mislim, Petnica... Nažalost nisi? Pa... To zvuči kao da bi voleo da jesi. Pa sad zavisi u koju ruku. Ja sam i dalje u Petnici angažovan kao student saradnik, što mi je jako, jako drago, i drago mi je zato što sam tamo delom završio i završni rad na hemijskom fakultetu. E sad, da li postoji mogućnost nečeg više, mislim, vidjet ćemo u ostalo. Ima vremena. Šta si hteo da kažeš malo pre kad si pomenuo da si dobio ponudu sa nekog fakulteta? Pa reč je o Singapore University of Technology and Design. Design na kraju, je li tako? Da, design. Tehnologija i dizajn. I dizajn, da. To je Singapurski univerzitet za tehnologiju i dizajn. Tako, to je novija stvar. Mislim, taj univerzitet je pre možda 5 ili 10 godina, nisam siguran koliko, ali je novi univerzitet koji je osnovan u saradnji, mislim, vlasništvo MIT-a. Čuvenog Masačusetskog instituta za tehnologiju, jednog od najboljih univerziteta na svetu. Tako, i Singapura. Tako da postoji mogućnost da odem na neki projekat tamo, na tom univerzitetu. Inače, mentor koji me je kontaktirao je fantastičan. Ja sam bio fasciniran Desmond Lowe, koji ima svoju laboratoriju i koji je od MIT-a dobio fellowship, to znači da novac, da osnuje svoju, da napravi svoju laboratoriju, da opremi ljude itd. I koji je dobio MIT-ovu nagradu MTech za ispod 35 godina. Dobro, i šta ti je
doktor, kako si rekao da se zove? Desmond. Šta ti je doktor ponudio? Pa prevashodno da odem na PhD studije tamo, ali sam ja insistirao... Ajde, ajmo da mi to prevedemo. Tebi je čovek ponudio da odmah kreneš na doktorske studije. Da. To što si ti rekao na engleskom, to u stvari označava doktorske studije. Tako. Imaš ponudu sa univerziteta u Singapuru, čiji je osnivač MIT, je li tako, MIT, da odmah nastaviš doktorske studije, da preskočiš praktično master. Ti se u Beogradu baviš masterom. Da. A oni ti nude da odmah ideš na doktorske studije. Pa, zavisi od univerziteta. Nekim univerzitetima nije neophodan master. Znači, dobro, i šta ti je čovjek tačno rekao kada dođeš na studije? Pa, postoji nekoliko opcija kada se... Moj uslov je bio da ja prvo odem tamo da vidim kako je šta, tako da postoji mogućnost da ću na 3 mjeseca da odem tamo na projekat, a kasnije da se odlučim da li hoću da nastavim doktorske studije tamo. Ajde da preciziramo ovo. Ponuđeno ti je da u januaru, u mjesecu... U periodu od januara do juna, znači da odem 3 mjeseca. Ponuđeno ti je da u januaru, u mjesecu odmah otpočneš studije, doktorske studije, je li tako, da, u Singapuru? Da. Ako ne tada, onda na jesen sljedeće godine da ponovo počneš doktorske studije. Oni ti nude u razdoblju od 9 mjeseci da sam izabereš kada ti odgovara. A ti umjesto da kažeš hoću, ti kažeš ja bih da dođem kod vas da vas isprobam. Jel' tako? Ti bi da dođeš 3 mjeseca da vidiš kako je kod njih. Nude ti stipendiju, jel' tako? Da, mislim svakako nemam ja dovoljno sredstava da se to sam financiram. Tako da sve što dolazi u obzir za inostranstvo... Koliku ti stipendiju nude? Pa nisam siguran. To pretpostavljam da je to dovoljno novca da se pokriju svi troškovi, jel' tako? Da, naravno. Ne bih imao ni novca, ne bih ti pristao da u suprotnom nije tako. E, ajmo da vidimo. U ovom trenutku, znači, ti imaš ponudu kojom se na izvestan način priznaje sve to što si uradio u Srbiji u posljednje 4 godine. Imaš ponudu da nastaviš doktorske studije odmah, da te niko formalno ne zavitlava da li jesi ili nisi dao previše. Ti si dao previše tako ispita u jednoj godini na ETF-u, pa zato ne možeš da pišeš master studije. Da. I ti umjesto da odeš u Singapur, ti kažeš, ja bih u Srbiji malo da jedne godine studiram jedan master, druge godine drugi master, a da usput nešto malo radim ako može. Da. Šta je razlog za to? Zar ne bi većina tvojih vršnjaka, kada dobije takav poziv i priznanje u inostranstvu, istog trenutka otišla? Zašto ti nisi otišao? Pa, zavisi sad. Čini mi se da to zavisi od individue. Postoje osobe koje u startu odluče da ide, da nastave studije, da žive u inostranstvo i tamo i osnovno lepo im je super. Ali postoje osobe koje... Vasilije Gligorovski. Vojislav Gligorovski. Znači, neka vrsta tvog blizanca kada je u pitanju uspešnost studiranja. Je istog trenutka otišao. Ti kažeš, zavisi od individue. Šta kaže individua? Pa, u mom slučaju jeste da bih voleo da neki period ostanem ovde, da radim kao što sam i krenuo i da završim master studije. A sad, ako budem zadovoljan onim što mi se pruža u inostranstvo, svakako da ću ostati. E sad, ja bih zaista voleo da, mislim, postoji mnogo primera koji ljudi odu u inostranstvo se savršavaju, pa kada se vrate u Srbiju urade neki svoj start-up ili nešto. Tako da bi to bilo lepo rešenje. Ali o tom potom, u ovom trenutku, ja i dalje smatram da su kockice te koje treba da se slože i da mislim, naravno, da zavisi od mene lično, ali vidjet ću šta... Zar se nisu kockice složile? Pa jesu, mislim, delom jesu, ali kažem, kako će nastaviti u budućnosti da se slažu. Jer ja nisam odlučio čime ću, mislim, gde ću biti i tada trenutno. Vrlo brzo, pošto si diplomirao i na svom drugom fakultetu, krajem oktobra već meseca, da ne budemo nepravedni, država Srbija je reagovala kada je se srela sa tom serijom napisa, intervjua, tvojih pojavljivanja televizijskim gostovanjima i kao da je odlučila da ispravi nepravdu koja ti je činjena u prethodne 4 godine. A to je da praktično osim onoga u Loli i osim nadoknade koje je država izdvajala za jedan od tih tvojih studija, država Srbija ništa nije uradila za tebe, kao što nije uradila ni za Vojislava Gligorovskog, da vam olakša studiranje.
pozvao te na razgovor ministar Šarčević, to je poziv koji zaslužuje poštovanje, to što su znali i prepoznali da postoji problem. Šta se desilo na razgovoru sa gospodinom Šarčevićem? Pa ministar je odmah predložio, mislim, pitao me da li želim da radim pored master studija, ja sam rekao naravno. Predložio je mesto... Da studiraš uz rad ili da radiš u studije, je li tako? Da, pa sad zavisi, mislim, kako, ali iz mog ugla prvenstvo da završim master studije, naravno. Ali da uz studiranje radim, je li tako? I on je predložio fond za inovacionu delatnost. Ja sam, naravno, prihvatio... Šta je fond za inovacionu delatnost? Pa to je Ima veze sa hemijom ili sa ETF-om? Pa u neku ruku ne, više ima veze za osobe koje bi nekada žele, kao što sam rekao, neki svoj start-up da urade u Srbiji. E, tu ako prođete, radite, upoznate se sa materijom, sa konsultantima, sa programima, projektima, tu vam se otvara velika mogućnost i veliko iskustvo da uspete u tim start-upima. I šta ti tu radiš? Pa trenutno sam još na upoznavanju, pošto sam nov radnik, počeo sam skoro. Još sam na upoznavanju čime se fond bavi itd. Tako da otprilike... Jesam ja dobro razumeo, u pitanju je nešto što je u osnovi biznis i ekonomija? Pa delom, verovatno. Pa to je izvan struke za koju se ti školovao. Pa da, sam ja delom angažovan, ja vidim, mislim, pronalazim svoje zadovoljstvo tu gde je nauka, odnosno kada se predlažu neki start-upovi, projekti itd., ja sam delom taj koji tu mogu da prepoznam. Neka vrsta evaluatora, je li tako? Da. Mislim, naravno da ja to trenutno još nisam, kažem vam, ja se još upoznajem sa radom fonda. Da li će ti rad u fondu nećete onemogućavati da paralelno sa time budeš na master studijama na hemijskom fakultetu, ili ti možda već imaš razvijene metode s kojima možeš da stigneš na dva mesta istovremeno? Pa verovatno od drugog. Hoće li tvoji bar biti pošteđeni toga da moraju da nadoknađuju troškove tvog života i studiranja u Beogradu? Hoćeš li zarađivati dovoljno novca da možeš da samog sebe izdržavaš? Ja se nadam da hoću, da ću moći, ja kažem, hvala vam za sve do sad. Sad sam sam svoj čovjek, ali naravno indirektno govoreći, samo ovako iz mojih usta što se kaže, ali na papiru sam i dalje vezan za njih. I ja smatram da bez njih ništa toga ne bi uspalo. Te ministar Šarčević pitao nešto vezano za to kako si uspeo, ili ej dečko, jesi li ti normalan? Mada pretpostavljam, on je ozbiljan čovjek i ne razgovara na ovaj kolokvijalan način sa svojim sagovornicima. Jesi ti njega nešto pitao? Jesi li mu rekao šta bi to trebalo izmeniti možda u sistemu obrazovanja da bi oni koji imaju te drugačije sposobnosti ili drugačije aspiracije od prosečnih mogli lakše da prođu kroz sistem, da se možda ne maltretiraju kao što se ti maltretirao? Pa ministar je, mislim, bio profesionalan, naravno. Sasnak je bio na temu mog uspeha, da mi čestita, da se naravno i vidi da država prepoznaje uspešne studente. Pričali smo o tome da je u jeku, to jest da sad već od nove godine treba da se otvori fond za nauku i da se na taj način stimulišu mladi da ostanu u Srbiju. Što je to trebalo da znači? Pa da se više sredstava odvaja za nauku, za mlade, i da na taj način da se izaberu najbolji studenti sa univerziteta kako bih odmah krenuli nakon završetka studija da rade. Jel tebe ispunjava zadovoljstvom ovaj posao koji radiš u poslednjih koliko, mesec dana? Jel to ono što si hteo, ili to shvataš kao neku vrstu posla koji ti omogućava da samog sebe izdržavaš, pa kao što bi to bio neki posao preko studentske zadruge ili... Pa ne može to da se poredi uopšte sa poslom, to je, mislim, ozbiljan posao i ne može da se poredi sa poslom, kao što ste rekli, studentske zadruge. Trenutno mi se sviđa u smislu da
upoznajem ljude, stičem novo iskustvo. Jesu ti kolege zanimljive? Naravno, naravno, imam perfektne kolege, mislim, u kancelariji je inače doktor nauka tehnološko-metaloških i koleginica koja je na MIT-u završila doktorske studije, da, u Portugalu, ali je, mislim, isto postala saradnja MIT Boston i MIT. Što ti je ona rekla u vezi ponude iz Singapura? Pa da je super ponuda, da treba da razmislim dobro, da li... To je znači ono što je njen savjet. Pa sad, da. Nemanja, kako vidiš sopstvenu budućnost? Pa verovatno da završim neke doktorske studije u nekoj oblasti. Verovatno će to biti neke medical device ili biomaterijali, biomedicina, biomedicinsko inženjerstvo. I onda da po... Nastavit ćeš ovo što si započeo sa svojim diplomskim radovima, je li tako? Tako je. I sad, ako bude prilike da uspem i da se ostvarim u akademskom smislu, lepo, ako odem u industriju, isto je lepo, tako da sad zavisi šta mi u tom trenutku prija. Ajde prevedemo za laike. Ostvariti se u akademskom smislu znači postati predavač i neko ko inspiriše druge, jel tako, ko im prenosi svoje znanje. Jel ne grešim? Pa, zavisi. Mislim, istovremeno profesori ne rade samo to, već se bave istraživanjem. Tako da, volao bih da jednog dana imam neku svoju laboratoriju, svoje ljude, da... Dobro, porodica? Pa, porodica... To sad zavisi. Mislim. Koliko bi tvoja porodica trebala da liči na porodicu iz koje potičeš? Koliko bi trebala da liči? Pa, liči dosta, zato su i oni jedan od razloga zašto se ja sad ne opredim. Ne, tvoja buduća porodica, ona porodica koju ti planiraš. Koju planiraš vidite da već iz mog odgovora da trenutno smatram da je to daleka budućnost. Mislim, 23 godine, čini mi se da imam vremena za to da razmišljam. Hajde prvo da se ustalim, da se obrazujem, da dobijem nešto stalno, pa ćemo u tome da vidim i da pričamo. Kada pogledaš unazad, ko ti se čini najzaslužnijim za ono što si uradio? Ili za ono što trenutno radiš? Porodica. Hvala ti puno na ovom razgovoru. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledalci, bio je ovo pokušaj da otkrijemo da li je za tu neverovatnu sposobnost da se za 4 godine završe 2 fakulteta ili uopšte za lako studiranje. Da li je neophodno biti genije ili je dovoljno biti normalan, običan student, ali biti usto i vredan, biti uporan ili možda nedostaje celoj toj priči još nešto, jer oko nas su hiljade ljudi koji su vredni, uporni, izdržljivi, organizovani, pa ipak ne uspevaju da urade ono što je uradio Nemanja Aksić. A ta treća stvar koju je možda Aksić imao, a naša deca ili mi sami nemamo ili nismo imali, je možda ono što je u njegovom životu, čega je u njegovom životu bilo puno. A to su inspirativni, zanimljivi i izuzetni profesori i roditelji. Hvala vam na pažnji i doviđenja.